hteli da kažete, ali niste imali priliku da izgovorite na glas. Reći će njih dvojica. Oni su neustrašivi, nezaustavljivi. Njima ništa ne može da promakne. Jer oni su Darko i Marko. Mentalno razgibavanje na novoj. Dobro jutro, dobro jutro ljudi. Evo ja vam se prvi javljam zato što kolega je nastupao na Exitu i upravo sa Fusion Bine je sleteo ovde sad u Košutnjak. Dovezli su ga helikopterom i samo dok se presvuče, dok skine ovu šminku sa nastupa na Exitu i našminka se za ulazak u studio, već ga čujem tamo kako urla, vrišti i viče, jer ovo su njegove slušalice koje ja nosim, a u njima je jačina kao kad avion sleće. Dakle, toliko glasno on sebi ovo pojača, osim toga što nema čulo mirisa, mislim da uskoro neće imati ni čulo sluha. Toliko su mu slušalice jake, a meni žao da mu sad ovde ovo smanjujem, jer odmah ima da se žali da mu neko nešto prčka, pomera i tako dalje. Šta ima novo kod vas? Vidim juče po televizijama, po društvenim mrežama, nešto izgleda, pada atmosfera kako smo ušli u jul mesec. Ni ovi ljudi iz vlasti, politike i ostalih društvenih i socijalnih kategorija nisu mi nešto u elementu. Ono što meni juče je bilo najinteresantnije, to je ovaj basket koji naše ove devojke igraju na evropskom prvenstvu. Sad su prešle u arenu, igraju u Beogradu i sinoć su Švedsku onako pogazile. Ja sam odgledao skoro celu utakmicu i ako sam dobro zapamtio, 87-49. Znači, to je plus 38, potpuno gaženje onako. Bile su najavljene te Šveđanke kao nešto jako opasne i to. Međutim, ove naše devojčice igraju dobro i sad sa Španijom za finale. Plasirale su se i na taj kvalifikacioni turnir za olimpijsko, za olimpijadu. Tako da će biti interesantno i u polufinalu sa Španijom u subotu. Eto. Kad je došlo dotle da se gleda ženski basket, znači nema više mnogo političkih i drugih... Pa to je super, ja mislim, ne znam kolega, što mi slediš o mjestu? Mene zanima kolega, pošto sam najavio da ste vi stigli upravo sa Exita i da ste nastupali na Fusion Bini. Ja sam vas gledao sad upravo... Jeste videli? Da, odličan je bio nastup. Ja sam poranio oko pola četiri da bi mogao da vas gledam. Pa eto, posle svih ovih godina rešili smo da obradujemo publiku u Srbiji, pogotovo u Novom Sadu. Vidite da još uvijek malo zavrćem, tako pričam. Eto, ostalo od sinoć. Pa kakav je bio provod? Pa provod je bio nikad jači, nikad bolje i još uvijek sam opijen od svega onoga, svih onih isparenja tamo i predivnog nastupa grupe The Cure. Nakon na grupe The Cure, a pre Bad Copija, koje sam također video da su nastupali, nastupali ste vi sa vaših 10 devojaka. Da, moje igračice i ja, mi smo se trudili da napravimo da zaista atmosfera bude još uzavrelija nego što je bila. I nastupit ćemo još, očekujem sutra nastup na main stage-u, tako da biće nas. Kako je raspoloženje među mladim ljudima? Kakva je atmosfera u publici, kolega? Pa, atmosfera u publici je, blago rečeno, ludilo. Potpuno, mislim... Ali ono, potpuno ludilo ili samo ludilo? Ali, totalno, zato što drugačije ne može da bude, s obzirom da, mislim, na travi smo, kako da objasnim, tu je. Mislim, stojimo na travi, Vesić, nema nekog uticaja na novosadsku travu, ali novosadska trava... Znaš šta je novosadska trava? Ma znaš, ej, ma ne može da reći. Jel da? Kak, sedneš mekan, to vidi se da neko zalije, neko održava. To nije prskano, to je prirodna, organska
bosanska trava. Da li se mladi na toj istoj travi jako dobro zabavljaju na Exitu koji je jedan od, ne jedan, da. Nego najbolji festival u Evropi, da se ne lažemo, ne budemo skromni. Da ti kažem, kako ne? Pa mislim, mladi se uvijek raduju travi. Daš, mladi vole prirodu. Nego, znaš, ko će to da im pruži? O tome se radi. To sad ulazimo već u sferu politike, ali ne bih da, pošto posle tvog divnog uvoda, ja zaista ne bih da tu ovaj... Nešto dodajete. Politizem, da. Dobro, vi ste dakle vašim nastupom zadovoljni. Koliko je bilo publike na vašem nastupu? Da li više nego više na Kilovanom? Više nego lani. Beži bez mesta. Da uzmi ove svoje slušalice koje mi probiše uši. Ne što ispituješ me. Ovo je ćelavi. Samo mi ostavio slušalice i kaže da zvuči se. Jao Bože, evo mojih slušalica. Sad sam rekao, ne znam da li si čuo pre tvog ulaska, da zbog jačine koja je u tvojim slušalicama, jer ja sam tu imao priliku nekoliko puta da sedim, nažalost. A opet neću da ti nešto smanjujem, jer čim dođeš, sad smo te već zezali, kako ćeš reći, neko mi je prčko, šta je ovo, neko njiro ide. Toliko ti je jak zvuk u slušalicama, kao kad sleće avion na aerodrom Nikola Tesla, koji je u vlasništvu francuskog Vansija. Zlobni ćelavi čoveč. Toliko je to jako da stigla nam je Jovana. Zdravo, Jovana. Dobrodošla. Došli smo zajedno s Exita. A zajedno ste došli s Exita. Mislim, povezao sam je... Vidim da i ona nije spavala. I odevena je kao da ide sa žurke. Kako vidiš da ona nije spavala? Vidiš kakvi su je podočnjaci, čoveče. Nije spavala danima. Meni je da sasvim lepo. Mislim, ne znam uopšte... Ne kažem ja da nije lepa, nego samo nije spavala. Ja nisam spavao. Kažem da osim čula mirisa koje nemaš, sa takvom... Nedostaje mi vid. Vid ti malo fali. I malo me sluh zezva. A s obzirom na jačinu slušalicama, sluh nećeš još malo ni imat. Kakav opis čoveka. On je njuh izgubio još pre 10 godina. Slabo jako vidi, a ne čuje gotovo ništa. Gotovo ništa, slabo, da. I ukus, boga mi ne voli baš guta, ne žvaće. Kako objasniti mene? Čovjek, a stvarno si me jutro spojačao malo više nego što to inače činiš. Eto, vidiš. Čak sam ovdje smanjio i izgleda da sam baš dobro sebe ozvučio, samog sebe sam ozvučio. Jest, pa on pita, kaže šta da radim, a kažemo znam to sam. Znam ja sam, ali ja volim najviše kad mi ćelavi dodiruje. On mi dodirne kolena, ja ti znam što bi baš volela. Pa te po zadi, po ovdje, po leđima, kako nekako da malo češka dok... Pa nije, nego ja imam posebno kačenje bubice, ne volim, rastego mi je sve farmerke, znači četvrti par menjam. Znači, ne mogu. Mislim, kad kažem, raste goje. Kako to zvuči bezobrazno. Ali to su ostaci sinoćnjeg razvrata i bluda i dobre atmosfere. Dobro, Kjur rasturio, da. Za razliku od tebe koji si se provodio na Exitu, ja naravno legnem u 9, tako da ispratio sam jedino basketa i to sam jedva... Ko je pobedio? Naše su pobedile... Su bile one šveđenke? 38 razlike. Pa nisam ni očekivao manje. 38 razlike. Šta hoće Švedska? Ja sam čuo da treba da igramo i nešto vaterpolo protiv Južne Koreje. Da, sad na svjetskom prvenstvu, da. Nemoj se zesamo, mislim. Južna Koreja i vaterpolo. I vaterpolo, da. Pa da je taekwondo, da je nešto tako, pa bih razumeo neko. Ali ovo je baš... Pa što ne predaju, ima ono, kako se zove, forfeit, tako nešto se zove to. Da, još su sad najavili kao Šveđanke su mnogo jake, ove naše ih smlatile kao... Ja volim da gledam Šveđanke kad igraju rukomet. Da, da. I odbojku. I odbojku. Ova ekipa s basketa mi se uopšte ne dopada. Nije, nije, da. Previše su za moj ukus, kako da kažem... Da, recimo, ili tu. Saglasan sam s tobom, nisu. Ove naše su za njih... Jest, jest. Malo kod naših taj muzički ukus samo da se ispravi. Jest, ali to je nekako... U sportski muzički ukus. Znam, ali... Svi naši sportisti nekako vole to da... Znam, brate, da svi sportisti slušaju ćemu. Nemoš tako. Ne, mislim, to ne ide. Moraj malo da se, znaš... Da se malo u tom, da se malo promeni, da se malo edukuje u tom pravcu. Dobru muziku, da. Znaš, to je to. Tako da, baš interesantno. Šta sam propustio? Pa nisi ništa. Šta je rekao Vučić? Sad sam, ništa. Juče ništa, evo sad baš sam rekao, žalio sam se na početku da sam juče gledao, tražio neke vesti, ništa nije bilo interesantno. E da, ono što se desilo, mislim to ćete jako potresti, mene jeste. Ko je? Vlasti u Prištini su zabranile svim našim čelnicima ulaz na Kosovo. Zezaš me? Ne, zaista.
niko od naših ljudi neće moći da uđe, mislim naših, kad kažem naših, mislim na našu vlast. Predsednik, vlada. To da te pitam koji naši. Niko. Niko. Znači... I sad sve što smo gradili sa pregovorima, sad pada u vodu. Sve palo u vodu. A šta, kakav će biti, mislim, naš odgovor? Najavili su... Najavili su srčan odgovor. Najavili su i Dačić, i Marko Đurić, i... Marko Đurić se oglasio. Marko Đurić je rekao da je ovo posljednji klin u kovčeg pregovora. Šta je rekao? Ovo je posljednji klin u... Ekser, to se zove Ekser, sine. Ovo je posljednji klin u kovčeg pregovora. Kako se on tako književno izražava? On dosta čita dok je na plaži, vidim. Pošto je prekinuo letovanje do ovoga. Jeste, zbog ovoga je potpuno poremetilo. Dačić je isto potrešen. Vulin! Juče su svi rekli... Ne, ovo je. Pa ajmo šta radite, Evropsku uniju? Ajmo da napadnemo ljudi više, Kosovo. Dajte da osvojimo. Dajte da zaratimo više, ne može ovako se živi. Dajte bre, više ovo ne vodi nigde. Oni ne mogu... Koga oni za... Svoj, sopstveni narod da tamo posete, da im daju instrukcije kako da se oni muče dok oni gore u Beogradu se zezaju. I uzimaju političke poene zahvaljujući njima. Jest. Ma ko će bre našem predsedniku i premijerki da zabrani da uđe u srce bre naše teritorije? Zna se da je to srce Srbije. Ko će da zabrani? Če, ajde da vidim ko će Vučić uopšte zabrani. Ko pa ne, šta će? Oće možda ga biju, šta? Ne, ajde vidimo šta će. Ne, oće možda ga bije ovaj Tačić. On će da dođe na granicu. I šta ćemo onda? Šta ćemo onda? Oće tamo da izađe neko iz Kvora. Što, će dođe Rospo da ga bije? Znate, će ga prijedno možda? Pa ne dojim Bog. Pa Marko Đurić bi pokrenuo odmah armadu, Vulin bi... A ti znaš kad Marko pokrene i Vulin? Jest. Vidi. Pa tu bi se sigurno okupio, onda došao bi i Miša Vacić. I Neša Stefanovićka krvi, da. Da. I šta onda? Šta ćemo onda? Pa ne, onda, pa ajde jednom više. Sva je sreća, pa smo mi mirni. Jo, Marko, što se meni puca u zadnje vreme. Sva je sreća. Pa šta miri? Dokle bre mirni? Ne, mnogo trpimo. Trpimo, bre. Previše. I onda nam stradaju organi. Taj stres se nagomilava, jedan dan ima da puknemo, bre. Umjesto da istresujemo to na njeva. Da, bre, odmah u lice da ga sastremo. Če nas neka tamo banda, bre, i lira da zustavlja, bre, u evropskim integracijama. Alo, bre, Armana si, bre, alo, bre. E, upadnemo dole, bre, napravimo dar-mar. Opet. Znaš šta? Šta je, Mitrović? Pa ne, mislim, gospodine Stepanoviću, kao da ti Albanci ne umeju da mirno žive. Mislim da Juri Ribet idu u bioskop. Izvinite, Pumi je više njihovog grupisanja. Dragi moji gledalci i slušalci, ja bi da fatam ribu kao Mitrović. Ali tamo iza onih brda. Gumile... Šta ako smo mi zarobljenici i nečijih sifilisa kao u filmu Karaula? Može biti. Šta ako neki tamo Pašić prijima injekcije penicilina i mora sve nas zadržiti. I sad pravimo tu tenziju. Nema napuštanja. Ovaj naš Pašić nas ubi bre. Dok ne prođe ovo tri nedelje. Samo ja bi da zaratimo više. Ja da se pitam, ja bih stavio lepo tenkove na granicu, helikopter na granicu. Do samog, da. Šta smo još dobili? Da, ne znam, pa imamo... Rakete, S-300, na granicu. One mitraljeze što puca to, na granicu. Ali kažu da izgleda čim priđemo Vranju sa vojskom ili malo niže, NATO hoće da... Kako može NATO da vam zabrani da mi priđemo do Vranja? Znaš ti gde je Vranje, a gde je Kosovo? Pa ima, da, skoro 50 km. A što ne smemo da odeđemo u Vranje? Pa zato što je blizu Kosova. To je naša zemlja. A jeste. Ne Kosovo, mislim, Srbija je naša. Jeste, jeste, nego NATO se naljuti kad mi prilazimo dole. Zašto bi NATO branio ove? Pa dole je NATO. Ali mi ne napadamo NATO. Mi hoćemo da napadnemo ove. Da, a NATO bi trebao da se skloni. Da. Ja ne znam što njih NATO uopšte brani. Zašto NATO njih brani? Ne znam. Zašto jednom NATO nas ne brani? Jel Đuka ušao u NATO? Jeste. Kako ne vide kakvu mi ljubav jednu gajimo prema uopšte tome? Jel stalno Vučić razgovara sa predsednikom, ovim, kako se to kaže, glavno komandujućim NATO-a i tako dalje? Jeste, super smo s njima. Šta je sad sporno? Kao kad bi ja sa mojim ortacima što me brane, sad imam ja sad ne mogu da prebijem Jovicu koji je tamo iza njih. Naravno. Kako su ortaci? Pa ako su mi tu ortaci, valjda ću im pomognu. Mislimo i ovi, stvarno što ti kažeš, previše se grupišu. Juče je Dačić rekao i Evropskoj uniji. Šta je rekao? Rekao je. Rekao. U Libu nije te ovo da uopšte se krije. Rekao je, Evropska unija ovo morate rešiti.
Ovo morate jednom da reći. Znači, dosta je bilo. Ne, više nećemo trpeti. A šta ćemo mi da uradimo, mislim, ako oni ne budu... Pa, ništa. Pa mislim, dobro, i to je... Ima, a, e, ali ima, ima nešto... I to je odgovor. Ali ima nešto što kad smo uradili. Kad uradiš ništa, to je nešto. E, ima to, ne, i uradili smo nešto. Šta kažeš? A ti znaš da smo mi u tome najjači. Pa... Žestok protest smo uložili i kod Evropske unije, i kod Hvora, i kod Albanaca. Žestok protest. Sad više nema nazad. Sad kad smo to prebrodili, kad smo jednom... Ne, to je to. Ti znaš kad mi žestoko... Ne, to je to. Jer pazi, ja sam razmišljao nešto. Znaš ono, neki ljudi čine ovo, čine ono, ali ti kad uradiš ništa, to je još opasnije. A? Kad u tišini sam. To onda znači da ti nešto spremaš. Oni tamo, vidim, već... Nek se zabrinu. Tresu im se, što bi rekla deca, tresu im se gaće. Pa kako neće? Znaš? A što su zabranili našim odućima? Pa nerviraju ih. Kaže, remetimo... Da, oni nas. Niti, oni nas zezaju. I relevantnije, i zemlje čudnije u životu, svet nije. Nevjerovatno, da. Ne priznajem Kosovo, nego kažem da su čudna skupina. Skupina ljudi tamo, da. Niti, ono, beznadežnijih slučajeva, oni, svima, oni kao takse dižu, oni... Pa kako mi njima ne dignemo takse? Na 100%. A znaš da je rečeno da ćemo kao imati kontramere, koje naravno nikad nisu uvedene? Kako to? Ajde ti mi ne objasni. Najavio Vučić. Rekao je u junu ćemo im uvesti kontramere. Danas je jul. Ništa od kontramera. Znam ali, znaš, kako može danas jedna zemlja... Šta to mi imamo s njima kada toliko nas boli? Ne, znaš šta, nećemo mi da budemo faktor problema. Mi hoćemo da budemo deo rešenja, Darko. A, pa to onda Marko menjamo. Nećemo zatežimo situaciju s ljudima. Popijemo piće, nosimo se u pije. Oni nas, što nas više jašu, mi sve više. Dobro, vidjet ćete. Da. Znaš što ti je, to je to kao... Nema, zatežemo stvari. Znaš kao ono, neko te non stop maltretira, ti stavno. Dobro, dobro, vidjet ćeš. Vidjet ćeš. Vidjet ćeš ti. Vidjet ćeš ti jednog dana. Sad ću, nemoj me da drugi, pusti me. Sad ću oštro da protestujem. Sad ću... Nemoj ga više dirati, hakala, ko u nadrealistima. Hakala, hakala, gostav ga, ti mater svoju. Da, da, da. Ne, nevratno mi je to kao naš, on je nama takse 100%, oni nama ne daju duđu. Da, oni zatvaraju kao tamo, ne daju, ne može, pa ovi naši zatvore prodavnicu, ovi kao donose hranu, ovi kao da... Jao, kakva igra. Pa da možda čak otišao da ruče ili do WC-a, možda da zatvorio prodavnicu. A znaš šta mi je prvo palo na pamet? Juče grešna mi duša, kad sam čuo da su zabranili našim zvaničnicima da uđu na Kosovo. Prvo mi je palo na pamet, dobro, viđat će se negde na drugom mestu. Pa oni se inače viđaju. Znaš, viđat će se negde drugde, nije to problem. I ja veram da to tako izgleda. Kao, da šta sad? Dobro, Haradinaj, dođi u Brisel. Vidimo se na onom... Ajde, dobro. ...one našoj kafani. E, ja ću sad da kažem da ti ne smeš da uđeš na Kosovo. Dobro, dobro, ti reci, to je dobro. Taman ću ja mojima da kažem da ja tebe mrzim. I onako mi nešto ne ide sa ovim mojim pričama u Beogradu. Daj, da nešto... E, leto je, malo se spustilo. Ajde da dignemo tenziju do augusta. Pa šta da radim više, uveo sam, tražio, evo uveo sam ti takse. Prodavnice smo prošli, sve smo prošli. Jel bilo skoro nekoliko ratova smo imali? Šta sad da radim? Ajde, šta da radim? Kaži ti meni šta da radim, evo ja hoću, kaži. Ne znam, ja čekam da mi kažu ovi moji. Znam. A da vam zabranim svima kao ulaz na Kosovo. E, nije loša forica. Inako idemo sad na letovanje, boli me da se uvodimo kod ovo. I odmah ove tvoje, Vulina, oni kao mene ne pljuju. Kerbera i ove tvoje. Oni mene kao pljuju. Jeste. Ja ću vas da pljujem, da kažem da vi hoćete nas da okupirate. Jeste, mi ćemo u Lajmetu, na RTS-om dnevniku da kažemo sve što imamo. Jeste. Ti opet pusti Dačića nek izleti s nekom onom, da nam kaže ono nešto. Ma nosite se, bro. Pa recimo, on zna, bre, te forice, bre. Zna on, Tonje, bre, majstor. E, bre, debel je super, bre. Super lik. I kako je onda, bre, u Savetu bezbednosti sa ovom Čitakom? Iskidala se. Iskidala se ova. Fjora Čitaku. Fjora Čitaku, kohaditore. Posle me je zvala... A ne, to su nami. Posle me je zvala, rekla mi, jao, što je Dačić sladak. Mnogo je sladak. Došla mi ovako da obražanje. Ti ga ba iz vega... Samo ti njemu kaži. A onda ćemo mi da kažemo da vi kočite pregovore. Pregovor. Da ste stoka jedna, ko što jeste. Ko što jeste. Kaj sad? A jeste. A jeste, da. Da, a Haradinaj pogotovo. A Haradinaj je samo klima glava. A ne, on ništa ne razume, samo klima glava. Ne, Haradinaj je samo klima glava. On kao ujka fester, onako. Da, da, da. Haradinaj ni albanski ne razume. Ne, ne. On klima glavom kad mu na albanskom priča. Zato što Haradinaj od škole nema ničiji tanko. Nema, da. Onda vuče Tačija za rukav. Šta je rekao? Nekaj objasniš ti posao. Čuti sad, dajte, čuti, beži tamo. A što s tim trećim šta je rekao? Da, da.
Šta ti sad? Kada si ti nešto tu pitaš? A što si ti optrećeš? Sedi, čuti, slušaj, klimaj glavom, rekao sam ti pisao kiće, imaš tu. Zapali je, da, nevo smo, to sam ti zapali. Imaš ovdje, ti treba nešto, ćeš bubreg, hoćeš krilo, šta ćeš? Krilo. Krilo! Pa ne, ima i piletin, ima i svega. Tako da ni da. Šruk, šta ćeš? Ubi, šta ćeš? Popuši malo, smiri se. Šta ti fale, klimaj glavom, ti se, ja što pitaš šta je bilo. Samo ti objašnjam šta ne policajci, šta ne policajci. 106.000 policajaca. Gledaj u ekran, Haradinaj, gledaj u ekran. Vidi, prati fabulu radnje, prati šta priča gospodin Vučić. Slušaj, pusti Aca i ja ćemo to da se dogovorim. Aca, zaboravi na ovo. Pusti, molim te, izvini, molim te. Nije, nema ništa. Molim te. Uredujem. Samota i nasadnja. Znam ga, znam. Vidi ga kakav je. No, mali je, znam malo. Nije razvio se, nego je takav, ne vredi. Malo je nezgrapan. Ma, muku mučimo. Mislim, a izgleda nije... Kad izvedemo u par, nijedno djete neće se ne zive. Poznam kad svima otima igračke. Pa nije, nego vidi ga na šta liči, plaši djeca. Ujeda za ruke, djeca. Jes, ujeda za ruke, da. Voli da otkine organ. Da. Voliš da za ruke. Da. Voliš, da. Vole, da. Vešte ga tamo, da. Ono dvojica ga drže, on. Znaš. Njega ćemo nekako da žrtvujemo kad bude trebalo. Ma naravno. Njega ćemo niz vod. Nego daj ti i ja da se dogovorimo, bre. Ti i ja smo stari drugari. Ne brini, šta treba, reci, ovo moramo sad ti znaš da rešimo. Znam, imam ja takvih nekoliko. Vidi Vulina, recimo. Znaš ti Sarapu? Nije ovog Sarapu, kako zove? Čekao bi još... Znaš ti Vučićević? A, pa znam. Tako, pa mi stvarno čitamo Informer. E, pa znam. Ovdje je Informer, najprve da vani. A to ti kažem. A to ti kažem, da. A to ti isto. Da, se sekiraš, da. Nije to ništa... Svog DJ-a. Jeste. DJ-a. Ali ovaj tvoje batice. Jeste, ali nije ni ovaj naš. Da, da. Ajmo na reklame. Mislim da sam čuo reklame. Jeste, reče. Aj, zapuše mi je nos zbog ove klime. Ugasite klimu i ovi ljudi goli rade ovdje. Šta je ova klima? Da. Vi kamermana, nije u donjem vešu. Kako ovako? Obuci ne. Smrzu se gleda. Dobro. Da, o zabrana je najaktuelnija sada trenutno priča. To je jedina vest juče. Ja sam pokušao da pratim malo preko dana šta se sve dešavalo. Nema nekakvih tema. To je ta zabrana i ulazak naših ljudi, mislim, naših ljudi na naše Kosovo. Da. Ko može to bre da zabrani? Ne može, kako može vreme? Međutim, i vreme je bilo za neku sad kosovsku predstavu. Ovo je do sad bilo... A šta sam pričao prošle? Jesi, rekao si, da. I lepo je bilo. Tamo poplave... Ja sam ušao sam u potpuno u agendu. Provalio si im scenario. Da. Znači, kako, dve nedelje, kad su klimatske promene, a evidentne su, tipa sunce, jako, kiša, poplava, kanalizacija, kaka, Vesić... Dobro. Da. Kaka, Vesić. Da, mislim, to. Vole futbol jedan i drugi. Tako je. Tako. Kaka igra, Vesić navija. Da, to je. I Vesić je, mislim, treba bi da nabavi dres. Kaka. On bi mogao da igra, da mu piše na dresu kaka. I onda sam znao da će nakon biblijskih izlivanja kanalizacije u novije srpske istorije koju je opozicija nekako napravila, ne znam kako. Pa zato što su džubrad jedna... Da, usledi zatezanje lastiša sa Kosovom. A Kosovo je uvek dobro. Kosovo ti je, znaš šta je Kosovo? Džoker. Džoker. Igaš koji god... Uletiti ovo, izvadite. To je to. To ti je stvarno jedan mali onako predah. Kad god nema šta da se smisli na političkoj sceni, e, ajmo malo Kosovo. Kosovo. I znaš, daje razne mogućnosti. Pa kako ne, znaš, koliko tu možeš da ti kombinaš, koliko je tu kombinacija. Jeste, pa pregovori, pa svađe, pa ljubavni rastanci, pa... Pa zategnuto, pa ivica rata. Ivica rata, pa Rosu, pa takse, pa... Da, upad njihov negde, pa se Rosu pominja, samo Rosu. Ros. Pa onda razgraničenje, pa nerazgraničenje, yes. Pa da li će pregovori. Biti teški pregovori, da li ovo je će sada biti, klinu, neće biti. Kako, Kovčeg. Klinu Kovčeg, da. Jo, Marko, sine. On je koliko švaba u rodama, kad ga ovaj stalno ispravlja, Bjela ga stalno ispravlja. Da. A on meni, i Dule Pacu, a on meni prst u da. Bulju. Ne, u oko, bre, majmune jedan. Da, ne znam nijedno. Izvinja se, takav je. Ne znam nijedno izvijek. Ne znam nijedno, tako se...
sve promašuje. Pardon, ja se izvinjam. A on meni nož u srce. U leđa, budalo, u leđa. Pančićeva. Drinčićeva dubovka. Da. Autohtona vrsta sa naših prostora. Nije bre, to je Pančićevo morika bre. Koja bre Pančićevo? Ne, nije Pančićevo morika. Dubovka. Ekser, kako se pravilno kaže? Ono drvo, izvini. Misliš Drinčićeva dubovka? Da, ne znam se. Jeste. Nemojte ljudi bre, kako bre. Autohtona vrsta sa naših prostora. Tako lože i ovoga. E, tako lože i ovoga, da. Mislim, nas. Isto tako, da. I onda kažem, pa jesmo, nije bio Pančić Josif, nego je bio Josif Drinčić. Drinčić, da. Josif? Josif. Hrvat. Čim je Josif? Šta će nam njegovo drvo onda, brat? I to na kopalniku, ej. Ma slušite to, bre. Da. Josif Pančić. Kako nije Radoje, Stanoje, Miloje. Vukoje. Vukoje. Kako se zove ovaj? Miša. Miša, da. Nešto naše. Da, brate. A ne... Josif. Josif. Hrvat, bre. Pa zna se, da. Kako može biti... Kad se istroši malo Kosovo, onda idemo malo na prepucavanje sa Hrvatskom, onda oni nešto kao malo zatenu, mi kao ne znamo. Ja mislim da se oni svi dogovaraju... Sad će 13. jula se obeležava godišnjica Srebrenice. Eto, prilike malo sa Bosnom da se uđe u... A kad je Oluja? 13. ili 11. jula. A Oluja onda u avgustu. Pa onda sa Hrvate, pa ti znaš da imamo letnju šemu. Vučić ima tu da razvoče, bre, ima tu dosta toga. Onda on malo sa Bakirom i ovom ekipom iz Bosne. E, ja mislim da oni negde sede i dogovaraju se kako sve nas u regionu da kecaju malo po malo svakodnevno. Garantovano. To, ja mislim, samo lud čovek ne može da vidi. Pa pazi ti, koga tu imaš? Znači imaš Bakira, imaš Mileta, imaš Kolindu, imaš dole ove Albance, malo pre smo rekli Tačija Haradinaja. Znam, ali samo nešto grupišu. Imaš Vučića. Izvinaš, Pumih je više. Imaš Milu. Da, s Milom. Pa evo sad oko crkve s Crnogorom. Kad je Crnogoran u pitanju crkva i koliko su ležiki. I jest. I 30% naših ljudi. I pivo 7 evra. Srba u dole, da. Jeste što. Ovi hapse Srbe, onda ovi reaguju, onda ova naš. Ja ne znam, samo da zamolim čoveka koji reguliše klimatski prostor ovde, ako može, uvatilo mi se inje na nogama, a u farmerkama se. Osjećam se ko na Igmanskom maršu. Osjećaš mi prste nakon ove emisije. Za to vreme hoću da pokažem kako je u minu do 12. emisiji bio gost Sergej Trifunović i da vam pokažem jedan komentar na YouTube-u i kakvi to kreteni ostavljaju tamo poruke. I onda hoću da kažem da se ne potresate kada vidite loše poruke, jer obično su to neki likovi koji evo ovako pišu. Ja ću vam pročitati, ovo je teško da zaznati, molim Telop, kaže, kad budes presto da se, sve zajedno, droziraš, možda tu da poslušam, ovako, jok, ugledaj se na predsjednika Vučića koji sportski, sa C, tip, nikad se nije drozirao i zato je danas uspješan čovjek i voluga ljudi. Pogledaj ti kako ovo piše. Ja mislim, druže moj, da si ti droziran. Pogledaj ti ovo, majko sveta. Ja mislim da je ovaj, ako ne droziran, onda je popio... Ko je ovo nivo nepismenosti? Ovo je... Zašto se ne uvede nešto gde se zabranjuje ljudima koji ne znaju da pišu, da postavljaju komentare? Da. Bar moraš elementom, ako vređaš nekoga, da bude bar pismen. Izbacite, na primer, mreže, YouTube, Facebook, ono. Ne može. Izbacite, brate, ili ko kad rasno vređaš ili ne, vređaš na rasnoj, polnoj, svakoj drugoj rasnoj. Pa nije ni problem da te vređaju, nego da to bar prvo bude smisleno. Ne, nego ono, kad ti upišeš nešto, Facebook to, na primer, ako je Facebook ili YouTube, prepozna i ovakvog glupsona odmah izbaci njegov komentar. Znači, ne možeš ostaviš komentar kad nisi dva razreda završio. Ko nema dva razreda škole... Vučić je sportski tim. Da, sportski tim. I nikad se nije drozirao. Je li dozirao ili drozirao? Drozirao. Drozirao. Majko moja, moguće. A nikad? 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 Nikad se zajedno, zajedno. Da. Nikad se. Nikad se. Nikad se. Gde je moguće? Sport, nije sport SKI, nego sport C. Što bi rekao Drako, gdje si ti bre školu učio, majko ti? Znaš, pa moguće, kako?
kaže, treba dati tom nepismenom magarcu sendviča dva komada. Nije, njemu treba dati učiteljicu. Da, učiteljica njemu treba, on nije jadan u školu išao. Nije problem da užinu ima, to je jedno, sve u redu, on ima užinu. Nego njegovi nisu, nisu imali dovoljno da ga školuju, on je do trećeg razreda samo... Ma imali su da bežalo iz škole. Bežalo. Zanimale ga samo ženskinje. Znaš tu priču glupo? Da, da, da. Obežao je s prirode i društva. Nije išao na likovno, muzičko i fizičko, a srpski matematiku to... Upravo je ovaj naš slušalac, ne vidim potpis, kaže, ni jedan algoritam ne može da provali ili da razazna tu dozu nepismenosti. Zaista ovo nisam u životu vidio. Znaš, mislim, kako... Hoće da te uredi, ali ti ne možeš da razumeš. Ako tebi treba pola čuke da razaznaješ, da upisaš kako se piše, da bi mogu da vidiš šta je on teo da kaže, onda to i nije neko ureda. Nije. Šta tebe propustiš? Znam si, nijelo, upismeni se. Ne možeš da pišeš na mreži ili bilo gde, ne možeš na internetu da pišeš, a da ne znaš. Ovoga narkomana, on se drozira, a naš predsednik sportski tip i zato je uspeo i volu ga ljudi. Ako je, volu ga. I ako predsednik ima vajde od takvih likova... Ništa, onda u redu je. Onda je on, zaista. Onda u redu, a ja mislim da ima. U problemu je. Što je najgore, on je u problemu. Ja mislim da ima jedan veliki broj. Zato njega boli glava često, pa se ovako uklati ovde. Mislim da zbog toga kao... Nije to samo zbog N1. Ne. Njega njegovi nerviraju. Ko ne voli N1? Koliko mrzi čovjek, N1 iz dna duše. Jedina televizija koja postoji i mi ovde... Pa baš za to. Nova S, izvinjam se, ali i mi. I mi, jeste. Ne mislim samo mi kao ja i ti, nego mi kao Nova S. Pa tako je, pa za nas isto kažu da neće da dolaze na ovu televiziju, jer kaže to je privatna Đilasova televizija. Otkud Đilas? Ne znam gde ga nađoš, stvarno... Što da mi radimo za Đilas? Ne radimo, ja ne znam da radimo za Đilas. Mislim, znam, ne radimo. Ne, to je Đilasova privatna televizija, oni to tako puste, znaš. Samo tako kažu. Slušam pre neki dan nekog od ovih njihovih... Meni je ugovor u potpuno drugom. Monstruma. Drugi potpis. Naravno, nema Đilasa nigde. Nije ono, i Đ nije. Ti vidio Đilasa u životu. Uopšte nije naš čovek. Nije, nema veze s nama. Mislim, što je dobro. Da, nema. Nikad nisam i volao da im za naš. Pa ne... Naši ti zrabljuju, daju ti najnižu platu. Jest. Ovo kraješ bre za stranu kompaniju bre, ljudi nešto i poštuju. Kaže Rističević, to je strana televizija. Ko kaže? Pa znaš Marijana, znaš bre Marijana. Marijan sa bradom, onaj bre... Džibi. Džibi, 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 da, za prijatelje. Ja namjerno neću kažem Džibi jer on je za prijatelje Džibi, možda ga neće ljudi prepoznati. Ja njega doživljam kao prijatelja. I kažeš mu ti. On je što, seljak brate. Da, nije on seljak. On je Džibi. Nije seljak. Nije. Dobro, mi smo to nekad u Beogradu zvali sve seljak. Ja mislim da je on otišao. To se sada nešto na Twitteru počelo, kao nije on seljak, seljak je pošteno zanimanje zemljom, seljak vadi zemlju. Ja mislim da on na selu više i ne živi. Njemu se svideo skupštinski restoran i... Ali on možda jeste pobegao iz sela, ali selo iz njega nikad nije. Niti će. Znaš, kada opanak postane cipela i on... Ne, će to on promeniti u životu. Jesi mi poslao neku sliku njegovu, fotografiju? Nisam, to je juče bilo možda ako je stigla. Da, nešto si mi poslao i imam se neki komentar. E, poslao sam ti... A vidi ovu... Suzi Anđele sam ti poslao. Vidi ovu nakazu. A, to sam ti poslao. To je... Sad ćemo da pustimo ovo da vidite kako se ludo zabavlja najveća strleta među medicinskim, među eks... Ali ona je penzioner? Je li jeste? Nije, a? Penzioner? Da. Ja mislim da jeste. Nije, samo je naprednjak možda. Možda nije penzionerka. Dajte da vidite ovu gospođu koja se zavitala kako da se oblačite. Vidi u pin! Ja mislim da je ona isto u krizi srednjih godina koji ja... Ne, batice, pa kriza srednjih godina podrazumeva neke druge stvari, ali pogledaj nju. Čuj taj krik. Prvo, kako je ušla u onaj autić? Pa viš da sedi na obame. Ja sam pokušao da uđem bre tamo sa svojom čerkom, jedva sam uspeo. Dobro, ono lup, šta je? Ne, ovo je neki proširena verzija neka. Genijalno, evo. Uopšte nije jednostavno, to je usko, bre. Dobro, ja imam dugačke noge. Kako ona žena živi život, pa to je... Viš kako je, ušla je u pravu organizaciju, jeste, i sad... Sad joj se može, ona sad... Dajte ovu fotografiju da vidiš ovo. Gle, ovo. Sreći ljudi gledaš. Kim Jong puši
i gleda sreće ljudi. Bravo! Šta se dalje dešavalo sa Simom? Saznaći tu 17. reprizi! Genijalno! Oduševljen! Inače, ja sam ti poslao juče Suzi Anđele tekst. O imenovanju. Ona je inače savjetnica za medije predsjednika Vučića. Jeste! To sam vidio kasno noćas. Postala je, dobila je unapređenje, imenovana je... Odnosno, još jednu funkciju. Da, ona je u upravnom odboru Košarkaškog saveza Srbije i kaže koristit će to za promociju Srbije, što je očigledno, jer već u nazivu Košarkaški savez Srbije imaš Srbiju. Ona je, imam savjetnicu medijima koja je članica nekoliko upravnih odbora. Ali ona je meni slatka. Ko je bre sladak? Ona. Pa te su najopasnije, bre. Ja, Suzi, ja bih volio s njom nađemo, ako sedemo, popijemo kafu. Pa zna, pa tako to deluje. Mare, ti kažem. Joj, Darko, to tako počne. Prvo slatka je, posle mi iza... Posle toga vidiš, ulaziš u medijski tim predsednika države. Ne, bre, teo sam samo s njom da se nađem, bre. Da porazgovaraš malo o slobodi medija, je li to? Da ti kažem nešto. Mislim da ljubav ne treba da poznaje granice. A naročito političke razlike. Naravno. I isto i muzika. Tako je. Znaš, to je nešto što ne može da razvoje ljudi. Ljubav i muzika, ljubav i moda. Jeste. Na primjer, ja, Suzanu Vasiljević, pozivam ovom prije, ne znam kako da stupim u kontakt sa njom. Možeš ti piši njoj? Po njoj pišeš direktno, pa ako ćeš da stupiš sa predsjednikom u kontakt... Hoću da pozivam, izađemo. I pošaljuje mail, brate mili. Volio bih je, brate, onako malo šetamo. Nema ona Vatica, ona nema vremena za izlaske. Pa dobro, šta? Ona radi, radi. Ona bude na telefonu sa ovim njenim. Ne, ona, pa gde ona ne spava. Ona stvarno ne spava i ne ide. Pa to mi treba da me budi ujutru. Preteruje malo, da. Dobro je biti s njom, ona ne spava, ona možda probudi, ja ne mogu... Kako ću rekao jednom kad smo pričali o njoj, no liferka. Da, da. Da, ona nema život nikakav, ona... Pa dobro, ima mi se... A kao slatka je sva, je tako nasmene, sva je raspoložena, pa onda dođe sa spiskom medija koji govore protiv predsjednika i pokaže ga javno. Ja mislim, Marko, ja njeno ledeno srce... Potopio, da. Ja mislim da se ja njoj potajno sviđa. Misliš? Pa nekako sam uveren. Da, pa ima još njih koji se, čini mi se, njoj sviđaju. Recimo Draža Petrović, sećaš se njihovih prepiski? Draža je čovjek porodičan, ipak on malo i nema kosu. Da, ne, malo su imali prepiske neke da su... Znam, a Draža ne ume ta, Draža je... Ne ume sa ovim finim ženama. Draža ne zna, a Draža ne zna, bre. To je lepa reč, to je poezija, ona, mislim... Dobro. Da, ja ti kažem, daj da ja pokušam... Nemoj da te ja posle spašavam. Ne brini, šta ti je? Dobro, ja sam te upozorio. Ona je ovako to. Iza ovog osmeha. Ona je tu na svom terenu, a ja sam vamo na svom terenu. Imao bi što šta da je pokaže. Verujem. I ona bi imala tebi što šta da pokaže. Pa ja bih volao da vidim. Samo jedno jutro se pojaviš ovdje u emisiji. Ja mislim da predsednik Vučić puno toga radi za državu i... Marko, da vam kažem... Mislim, koga bismo boljeg izabrali na njegovom? Da vam kažem, vi možete da se šalite svako jutro, da se sprdate na račun. Zamisli, čekaj, ja dođem i krenem. Ajde vidiš šta je Vučić juče izjavio, a ti mrtav hladan. Pa dobro, ja ne vidim nikakav problem u tome. Da, ne, ja kažem ovako. Dobro, Marko, okej, u redu, pogledamo nekad i to što je Vučić, ali mislim, ajde pogledamo i što radi opozicija i kako vređa predsjednika. Čekaj, od 365 dana, Marko, ne znam da si primijetio, na svakoj naslovnoj strani, naš predsjednik i njegova porodica, ja gledam, zajedno sam u sa bratom, je bila pomenuta. Čekaj, nije u redu. Znači, Dare, ajde si da video ono sa stolicom, šta je uradio, si video... Pa dobro, ja mislim da to samo ide u prilog. Mislim, ja mislim da se on dogovara sa Albancima oko ovih poteza. Evo, ako gledam, da ti objasnim nešto. Malo nekad, znaš, dobro, ti si zaveden, ja znam da si ti super momak, ali ti ne vidiš stvari zaista kakvim jesu. Znači, za razliku od ovih tvojih žutih koji te plaćaju. Ako si otet, trepni dva put. Da, da kreneš. Ovo je strvena tačkica po meni, naša nošeta, ali ja moram da pričam. Počneš da braniš. Nešto kao Speed sa Sandrom Bullock, ali je ovo verzija na suvom i na televiziji. I sve vreme pričaš, a stižu ti poruke. A ja zovem je kao ona. I sad, da. I stižu ti poruke. Marko, i samo ti kažem nešto. Znači, to što ti tvoji žuti te plaćaju, znači, to ostavi na stranu. Pokušaj nekad da sagledaš stvari zapravo onakvim kakvim jesu. Čekaj bre, Dare, pa... Šta je opozicija uradila? Opljačkala je, osiromašila... Samo sekundu.
osiromašile ovu zemlju. Da, ugasio mu se ekran. Jesi, znate kako je. A ona ti šalje, kako ti šta izgovoriš, ona pošalje tri srca. Da, pa, da, da. Pa smajlija. A ja njoj, cmok, cmok, cmok. Cmok, cmok, cmok. Ja. Kaži mu, kaži mu. I namiknem u kameru. Ona ti napiše, kaži mu još, kaži mu da predsednik BDP je po meni. Kaži tom debelom brzo. Tom debelom smradu. Po meni ti debeli smrad. Izvini, nisam te ovo. Ne, to je nešto Suzi. Piše, ne čitaj. Da, da, da. Ne čitati u problemu. Onda ona, po meni BDP, BDP. Po meni BDP ili ništa večeras. Ništa. BDP nam nikad jači bio nije. I nikad veći. Ekonomska ekonomija. I nikad veći. BDP nam nikad jači bio nikad veći. U regionu, regionu. U regionu, a ako ne i u Evropi. Da, da, najjače smo u regionu. Ona, da, da. Bravo, srce moje. Onda sljedeća poruka. Tako, ljubite tvoja ako, Suzi. Mm. Vidimo se večeras. Vidimo zlato moje maleno, ono kuždrovo. Gaučo su moje. E, ali Suzi mi slatkiš. Prvo, a kada će ona stigne da bude u ovo? Košarkaškog saveza. Ja ne znam, brate mili, kako će pored svih obaveza koje ima sa predsjednikom. Ali ja volim žene koje su svestrane, ona su sve razume. Da, ona zna. Ona da Vučić bi došao izgužao na posao. Ne bi imao kravatu. Jest. Zaboravio bi džozlo. Ona o svemu misli. Ona mu piše šta da kaže. Ona mu pripremi pitanje. Naravno. Sad je što ja brine ovo. Ona kaže novinarima šta da ga pitaju. To ti kažem. Piše pitanje, cijelu noć razmišlja. Bar ovim novinarima koji nisu ova izdajnička, ona koji neće da prihvate ta pitanja. Ona slaže N1 gde se on nalazi da ne dođu na konferenciju. Da. Evo tu smo u Borči. Borči, da. A oni dole kod granice s Kosovo. Ovi dođu u Borču, nema nigde nikoga. Pa šta, gde je prete? Suzi, ona, mobilni pretplatnik trenutno nije dostupan. Nevjerovatno. Da, da. Sad će ona da bude, dakle, članica upravnog odbora, imenovana sam... A čekaj, muškog ili žena? To je Košarkaški savez pokriva sve reprezentacije. Znači, tako da, ko je predsednik Košarkaškog saveza? Ona. A, ne znam. Danilović? Nije. Ko je predsednik Košarkaškog saveza? Nekom neko dojavi. Velika mi je čast što su mi ukazali poverenje, rekla je Vasiljević. Da. Srce moje. Pa kako da ti ne ukažu poverenje? Kako, lepo lagi. Kako da ti ne ukažu poverenje? Koje poverenje? Ovaj rekao, stavite nju, hoću da kontrolišem i Košarkaški savez. Da, stavite mi je tamo u Košarkaški. Znači možda Đilas. Jer tamo je vamo su Đilas ovi ljudi. Ko zna koliko je Đilas? Bio Đilas u Košarkaškom. Jeste bio predsednik Košarkaškog saveza, da. Da, znam da je bio. Jeste, jeste. Jao, velika mi je čast. Država i sponzori daju novac za organizaciju velikih takmičenja i kvalitetno funkcionisanje Košarkaškog saveza. Smatramo da je u redu da njihovi predstavnici budu u upravnom odboru, kažu u KSS-u. A znaš što je još rekla? A ne, ovo je večernji savjetar u KSS-u. Ideja je bila da košarkaši i ostale sportiste uključimo u promociju zemlje. U kampanju u kojoj država ulože mnogo, a mi želimo da iskoristimo naš ugled i doprinesemo promeni imidža i promociji zemlje, naročito na svetskom prvenstvu. A kako će, ovaj, što baš ona, mislim, ona je savjetnica za medije. A ako je uspjela, izvini, da ih savjetuje najvećeg među nama nejednakima, da. Čovjeka koji je rođen sa 600 grama, da. Gotovo nedonošče. Čekaj, zar nije sa 2 kile i nešto rekla... Nije, Marko, nego je imao 650 grama, kao da je rekla njegova hleba. Mama. Ma mama njegova možda priča šta hoće kad ona ne zna, valjda on zna. A pričamo gluposti sad. Pa dobro, onda ako je samo tako da... Nešto kad. Ako si mu rekao, pa ako mislim si mu više, rekao, bre, da, da. Stvarno, Suzi dušo, ljubavi moja. Anđele. Sjeti se, Suzana, tog jutra je pljuštalo nad Brestom, a ti si išla razdragana, ustetela, blistava sva. Nemoj zaboraviti tu borčansku kanalizaciju. I nemoj mi zamjeriti što kažem ti, jer ja kažem ti svima koje volim. Zato ti vidi kakav si ti prevarant. Zato ti pre neki dan predlažeš da ti ideš na konferencije za medije i postavljaš Vučiću pitanja. Da. Kao, ja kad budem došao, ja ću da mu postavim pitanje. Hoću da Suzana kaže, Darko iz Mentorga zgibavaju. Ja, a ti u stvari sediš pored nje. Ne, a ja sam ovako kad dođem da se javi Suzi, da zna da sam stigao. Ona kaže. A ja kao, hvata ovako, a onda me pogledaju ovi, ja kao... Pogledajte, Tanja Aleksić ili neko sa nje, a ti kao da mi... A Goca Uzelac, ako te bude videla da si preuzeo... Ako te bude videla Goca, da si preuzeo primat tamo, ima da te udavi. Ko je? Vučićević se ne vira, Sara Pasezno i Goca. Prvo pitanje na konferenciji. Darko iz mentalnog razgibavanja, Nova S televizija. Ovaj slatkiš od Darka Mitovića, prvo pitanje za predsednik. A ovi? Alo, Suzana, a mi? Molim vas, sačekajte vaš red. Ne budite bezobrazni, imamo i druge metode. A onda ti... Darkić, reci. A ti, gospodine predsjedniče... Da spitam. Kako vam uspeva? Šta je ovo?
Šta je ovo, majke? Gospodine predsjedniče, šta kažete na komentare ove bagre koja vas svaki dan vređe i ponižava? Mislio sam da pitam ja pitanje stvarno. Da, opo neće, ona će te pusti jednom da pitaš ono što bi ti stvarno pitao. Moraš onda malo i da... Ona će mi kaže pre toga, misliš, Darko, molim te, da ću te pitaš, a nemoj da me zezaš. Nemoj sad da... Ovo će da poludi, prebići nas i šamaraće nas sve. A druga i važnija stvar, ako misliš da večeras nešto bude, pazi šta pitaš. Dobro, pitaću. Gospodine predsjedniče, ja bih htio da kažem da vi radite ko zmaji. Da vam kažem nešto, ovo što vas napadaju, ovo je strašno, ovo je nečuveno. Ovo je užas. Kako izdržavate? Kako i pored svih tih silnih pritisaka koje trpite i Kosovo, i međunarodna zajednica, i pritisci Amerike, i Rusije, i Kine, i Indije, svih... I druženje sa Babićem, Martinovićem i Vulinom. I domaćih izdajnika, uspevate. Prvo da izgledate tako predivno, divno izgledate danas. Odlična odrivna kombinacija, ne znam ko je bilo. Verovatno vam je Suzana birala. Da, to je ovo luče. Ovo srce moje lepo. Izabralo ga bilo. Pa se zaboraviš. Pa kako uspevate? Lutko moja. Pa kažem, kako ovo srce malo lepo. Ljubavi. Poslije večeras. Se vidimo. Mitroviću, a Vučić viče. Mitroviću, izvolite. Završite pitanje. A, nisam završio pitanje. Pa kako uspeva? Niste gledate u Suzanu, završite pitanje. A zato što želim i još jedno pitanje posle, ne znam, da vam postavim. Da će vam ona... Pa ja se nadam. Da postavite pitanje. Ja se nadam, predsjednice. Jer šta se radim da vas mogom preći? Ja se zaista nadam. Kad sam ja morao i vas da podržim zbog nje. Znate šta mi rade ovi moji na Twitteru? Predsjedniče, vas pitam, zašto kad god kažem da vi dobro radite svoj posao i činite sve da zadržite Kosovo, ili bar ono što može da se zadrži s obzirom da su ovi žuti WC upropastili, budem napadnut i izložen takvom jednom linču od strane ljudi koji su me do juče podržavali i pratili moju emisiju? Ja vas, Darko, potpuno razumem jer ja sam izložen istim napadima te lažne elite koju prezirem. Nemojte se mnogo... Pa znam, predsjednič, ali jako mi smeta kad vidim te neopravdane napade na vaš lik i djelo. I diraju vam porodicu. A zna se da je porodica svetinja. Šta ćete? Skino si ga jevat. Još malo ću da uvežbam. Skino si ga jevat. Šta ćete, to je... To je tako. A mi ćemo ostati odgovorni. Hrabri. Ljudi, ovo ste meni plazni. D! D! A dok on odgovara, ti Suzi već zagrlja oko struga. Znaš ono... U divnoj požudi. Ne reklame. Javili su sa vrha da idemo na reklame. Javili su sa vrha da idemo da... Vidiš šta ti je napisala, ali kaže da idemo da reklamiramo. Ti sam... Kaže Mišel iz Kragujevca, Miroljub, kaže, dobro jutro, svako jutro mi ulepšate, imam toliko privatnih problema, ali dok gledam vas, nestanu. Samo nastavite i nemoj da prestajete, molim vas. Nećemo, samo mala pauza u avgustu i... Mala, vrlo kratka, 3 nedelje. Da. Čak ne pune 3 nedelje, da. Darko, ako je ljubav u pitanju, pređi na drugu stranu. Podržavam te, Nenad Majdanpek. Pa sad, da li će biti ljubav? Jeste ljubav, sa moje strane jeste. Ne znam da li je obostrano. Pa, vidjet ćemo kad se bude javila, kad bude pozvano predsjedništvo na konferenciju. Ali ti znaš da sam ja ozbiljan. Ja znam, pa taman posla. Ti bar mene pozdraviš, ja se sa ženama nikad ne šalim. Ne, ja znam da si ti ozbiljan čovjek, pa taman posla. Ne, oj, ozbiljno priče. Meni je Suzana slatkiš. Ne znam jedino... Sa to što radi, to je sad druga stvar. Ali ja odvojim posao zadovoljstva. Pa i treba tako. Pa svako radi neki posao, pa šta ćemo sad? Pa šta da radiš? Čekaj, da te neko sutra zove, budeš savjetnik predsjednika države, ej, za medije, pa nije mala stvar. Dobro, ja ne bih bio, ali bih... Da me Suzana pozove... Ali bi bio saradnik savjetnice predsjednika... Ja bih više volio da se kaže... Intimni prijatelj. Da li ona ima momka, dečka, muža? Muža, da. To ne znam, nisam... Mislim, izvinjam se ako ima. Pa šta ako ima? Kako je to vez ima s tobom? Pa ne znam da li... Pa ne mu pričam da tu ženu bio s njom, kako ako ude. Pa dobro, šta ima veze, pa ne... Mislim, ne mogu javno da pričam. Znaš šta...
Pa ne ide, brate. Pa skoro sam gledao u nekoj domaćoj... Da, ono, moj rođak sa sela, pa znaš da Dragan Jovanović napada sve što ide na dve, a boga mi na četiri noge. Znam. Prilike to negde, znaš. I hoće ovu jednu doktorku nešto, a Johnny Vujović mu kaže, ma džabe napadaš da moja rođaka, ona je udata. On kaže, udata? Pa i moja žena je udata. Ne, šta sad tu je? Ima ako je udata, pa nije to sad. Pa nije, dobro, ali nije. Pa neće ti s njom ženiti, brate mili. Niti će ona za tebe da sudaje. Ali ja ne pričam o prolaznoj vezi. Pričaš o jednoj dubokoj... Što Amerikanci kažu one night stand, nego pričamo o jednoj... Dubokoj ljubavnoj vezi. Da, koja... Jer ja ovako, ja nju simpatišem od kada se pojavlja. Ja sam sad pitao prvi put kada sam ju vidio. Nećeš je ni viđati, batice. Nemoj posle da patiš. Ona puno radi, vidiš, ona nestaje, ona putuje. Ali valjda ima nekad slobodno. Ma kad slobodno, slučit će. Jo, da, ovaj nikada. Ovo je, bre, ne da nikom ništa da... On uveče kad ne spavam zove nju. On njih prekida dok ručaju, šta ti je? On njih budi noću. Pa to će se morati promijeniti ako uđemo u vezu. On njih isteruje iz tuš kabine i za WC šolje. Oni nose Bluetooth dok se tuširaju. Nema stajanja. Tamo šamponira kosu, predsjednik. Da, da. Samo ti šamponira kosu. Izlaz napolje, bre. Šta je šamponira? Kad ja zovem, nema šamponira. Nema šamponiranja kad ja zovem. Nisam znao. Šamponiraj se. Nisi znao. Nekad. Da. Ne, ali ovo mislim, meni je stvarno simpatično. Znam, verujem. Verujem da... Da ti se, mislim, sve ti... Sviđa mi se. Sviđa mi se. Volao bi da se... Ja mislim kad bi me bolje upoznala, ovo je jedno lice za televiziju i to nema veze. Ma da, to je isto posao. Sa mnom privatno. Ja sam privatno jedan emotivac, jedan romantik. Jeste, ja mogu potvrditi. Jedna nežna duša. Jesam nežna duša. Osećajac. Osećajac. Osećajo. Osećajo. Osećaju se emotivno, ja? Ne. Emotivajo. Emotivajo. Romantičajo. Da. I gledaj crno-belajo, filmajo. Jedna romantičaja i dušaja. To je tačno sve, Suzi. On čovek jeste takav. Samo s njima ako se uđe u neku vrstu intimnog odnosa, on tu onda se daje u potpunosti. Tu nema kod njega. On kad voli, on voli. To da, ja sebe dajem 100%. Kao ona sebe što daje 100% u poslu, ja sebe ne dajem u poslu 100%, ali ti se čuvaš za ove druge stvari, što je u redu. Sebe dajem u poslu 40%. Čekaj, ako se Suzi tako daje u poslu, možda je tako i u emotivnom životu. Ja se nadam. A ja bih volao da više, eto, da izađemo, da čisto vidi kako umem da budem drugačiji. I nećemo pričati o politici. Nemoj to o politici, da. Ne bih ja se svađao. Ma jok, ti ćete na palačinke neke od... Ja bih izveo... Neki voćni kup. Ja bih izveo bioskop. Pa to... Gledamo film neki, dobar. Malo ono, posle stičarnica, šetnja. Da, da, da. Držanje za ruku, šetanje kališem. Kališom. Pasti samo ako Vesić bude rušio da... Pa dobro, nećemo ići tamo do ove, kak se zove one, gde će biti ono spuštenje sa težice. Do gondole i to, da, nemojte tamo dalje. Nećemo tu. Tu su radovi. Neću i da vodim do pobednika kad gledam onu pornografiju. Ne, ne, tamo posao. Nego ovako, idemo, šetamo. Ostalo vodeći u zemu, šetamo kev. Da, ma naravno. Bacamo kamenčiće na labudove. Tako je, u Dunav. Sezamo se. Znaš. Pogađamo ih pa gledamo kako vrište. Tako, da. Nešto slično. Tako nešto. Vozimo rolere zajedno u kratkim šorcićima. E, to, nadi. Da, da, da. Da, to je isto. Držite se za ruke oboje i vozete rolere, to je, znaš. Super bi bilo. Ja mislim da bi se njoj svidjelo zapravo kakav sam prijel. Bi, samo kažem ti, eto, jedino što je to... Mene svi doživljavaju pogrešno. Ona stvarno puno, puno radi i to... Pa dobro, ali mora nekada da, valjda, valjda nekada... Napravi pauzu. Ruča nekada, možemo nekad na ručak. Na ručak, da, bar na ručak. Ja ću da platim. Jeste. Mislim, ja imam platu... Ja imam to ono posle da ode tako tebe... Dobru platu, radim na novoj, mislim, nemam ja sad tu da... Ona isto ima dobru platu, radi kod predsednika. Pošto ona radi non stop, ja vrat imam... Šta kaže? Šta kažeš? Ne shvaćen ko sta, da, da. Pa šta, znam. Tako da, dobro, to je... Drago mi je što je dobila još jedan posao, pošto da jeste imala malo obaveza. I sad će, ali ona hoće u stvari da doprinese državi. To je ideja. Ona ne znam pojma koliko je doprinela. Da hoće da državi doprinese i da, pošto država kad uđe u sport, ona onda promoviše Srbiju svuda u svetu. To sam te ti kao. A ona puno putuje. Ko je bolji ambasador Srbije nego sportisti?
Tako je. Osim futbalera. I vlada Srbije. Ne, nemoj futbalere. Vlada Srbije, da. To je najlepša razrednica koja je poslata u svijet. Znači, da manemo naučnike, ovu dobru decu koja za... Dobra deca, kakav oksimoron, dobra deca. Da, pobeđuju na olimpijadi iz matematike, mislim, fuj. Nemoj mi te nerdove, molim. Da, i te štrebere. Pobeđuju iz matematike. Na olimpijadi. Kaži ti meni, brate, štim u gradu. Da, ti nešto... Ti meni brev, ti nešto to privodiš. Ti ne će poludiš od tolikog učenja. Znaš što je pristupovano? Ovo dete uči, bori se. Najbolje na svijetu iz matematike. Je li brev? Možda poludiš od te knjige? Ja znam, jednog čovjeka ima 4 fakulteta, jednog ga lud. Jednog ga lud, brev. Ajde, brev, kome knjiga je dobro donela. Uzmi nešto, malo. Pa vid Babić. Šta mu fali? Šta mu fali? Taj knjigu vidio nije. Nema, 3 razreda, gledaj dok ne dogura. On kad uzme knjigu, on okreće sa svih strana, ne zna gdje se otvara. Znam, ali ja hoću da budem najbolji na svetu i da... U čemu da budeš najbolji na svetu? U matematici, recimo, ili fizika, hemija, biologija. A nemoj, brano, bre, šta će? Da se zanosiš! Zanosiš tim glupostima, bre. Treba ti samo prišiju tamo da si štreber, bre. Te deca maltretiraju u školi. Za matematičara da učiš. Šta ima da računaš? Računaš do prosečne srpske plate koja je 500 evra. 450, ali bit će 500. Znam, ali ja bi da živim možda u Njujorku ili u Australiji, Americi, Kanadiji. Tamo ti bre, pacovi bre, zmije bre, žabe i propali narkomani. Propali narkomani. Pa i ovaj je bio tamo. Da. Ajde, bre. Ajde, molim te. Živi ovdje u Srbiji. Svi kako Željko Mitrović zove svoju ćerku, se iz Njujorka vrati i zaživi. Zato što je ovdje bolje, bre. Vozi je na reci, pokazuje Beograd na vodi i kaže, ubeđujem ja se vrati u Njujorku. Kaže, jel da vi ovo nemate na Manhattanu? Pa nema. Ne, ovo nema na Manhattanu, da se tako jahta vozi kako god hoćeš. Ne, to ono što ima na Beograd na vodi, to nema nigde na svijetu. Gospode Bože. Tako i ovi, znaš, šta tu ima? Čudo na Hudsonu. Mislim, sjetio sam sa filmom. Dobro. Kaže, bez dileme, Suzi neće odoleti. Pa ja kažem, ovo je Vesna poslala, naravno da Vesna neće odoleti. Možda se Suzi, kažem ti, posle emisije i javim. E, nemoj da je zoveš ti Suzi. Samo ja imam pravo da je zovem Suzi. Gospodja Suzana Vasiljević. Neke iskrene emocije. Ja nemam ništa tu. I molim te. Hoću sa dubokim poštovanjem. To te, samo bih te to zvao. Ništa, evo ja tražim puno. Ne. Gospodja Suzana Vasiljević. Ja samo toliko. Gospodjica, verovatno, pošto nije. Možda je gospodji, da. Naša priznata i poznata koleginica i savjetnica predsjednika države za medije i intimna prijateljica mog uvaženog kolege. Pa nije intimna, mislim, nismo još uvijek, ali ja se nadam da ćemo postati za početak prijatelji. A tako to počne? A ja bi tako da počne. Prvo odete na... Prvo da upozna kako sam divan. Da. I vidjet ćeš kako će, kada osjeti tu ljubav, prestati da ima to interesovanje, da stalno trčkara uz nogu predsjedniku Srbije. Misliš? Znam. Ili ćete početi oboje da mu trčkarate uz nogu? Mnoge sam stranke rasturio. Šta misliš, kako je Radulović propao? Šta misliš, šta se desilo sa... Saši Jankoviću. Saši Jankoviću. E, moj Marko, kako si ti naivan. E, da. Kako si naivan. Pa šta je bilo s Desom? Da. Jesi me pitao ikada? Pa ne, Des imao Tadića, zato je tako završio. Pa ne, bre, bila je tu ova jedna. Aaa. Posle je otišla ovamo kod njih. Jelena Trivan. Neću da pominjem imena. Da, ti si džentlmen, ti nećeš da kažeš za tebe integritet dame na prvo mesto. A piti Sašu, ovo je Sašu. Diskrecija. Nije vaša. Htio sam da kada, nije važno. Pomešno si, i muškarci, i žene. Ne, ja više ne biram. Ti ne znaš više gde udaraš. Ti više. Pite Sašu, evo, Dragan kaže... Baš pričam s Ivom Stokanovićem dok smo se bazili u kvijetu. Oj, Dragan. Dragana, rekao sam Dragana. Sin. Da, sin Dragan. Pita Jelku, Marinku, Marinka, bre, vještica, nije. Ne zna više. Bože. Ljudi, Miloš je iz Petrovca na Mlavi, stvarno bih vam poklonio sliku za malo organizovao izložbu. Prvo je bilo sve dogovoreno, onda sam malo lajao i oni mi kulturno rekoše da su puni do daljnjeg. Što bi se rekla dok uđemo u Evropsku uniju. Skoro 3 mjeseca prođe, niti je bilo drugih izložbi, niti nešto radi. A ovo su slike našeg umetnika, ako može, evo, pogledajte, lepe slike. Lepo. Lepo, Miloš.
Viš kako imamo, bre? Jest. Zajedno gledamo i smijemo se, pozdrav za Mišela iz Kragujevca. Koga biste volili da su... Koje biste knjige volili da su prevedene, Darko? Ja bih volio Infinite Jest od Davida Fostera Wallace. To bih volio. Lično, za sad samo tu, onom ovu da ti navedem. Ovo bi morao malo da izguglam, a ovu ne znam zašto nikad nije prevedena. Nijedan izdavač nije preveo Infinite Jest. Knjiga koja je bila kultna, od pisca koji se nažalost ubio na kraju, ali je u mnogome promenila, recimo, pogled Amerikanaca na život i na to. Tako da bih volao tu knjigu da pročitam. Gledao sam film koji govori o tome, pa sam se tako i zainteresovao. Izvini, ja sam se učutao zato što je stigla jedna slika koja će tebi biti vrlo interesantna. Onda da. Imaš je pod... Kids nam je poslala... ili već, da. Ispod imaš sliku Suzane Vasiljević. Znači, svako može da proba uniformu i gaćice u kancelariji, koren i nešto. Jel vidiš dole Kic? Da. E, uđi na Kic da vidiš fotku ove tvoje jutrošnje ljubimice u uniformi i nešto isprobava neki... Ja sad još više... Isprobava neki, šta je ovo, obukle uniformu? Da, od policije, ovo su saje. A tad je inače bila zaposlena u kabinetu prvog potpredsednika vlade. Da vidiš, ona ide s njim... Evo, može fotografija, ovo je ona. Kako on ide s njim, kako on ide s pozicije na poziciju, ona ide s njim. E, a stvarno mnogo lepa žena. Znači, ovo nisam jutka, nego pričam, ono, lepa žena. Znam ja da ti nisi jutka, samo bije ljupkao i volkao, inače... Ne znam jesi video da je suđenje jutki prebačeno u Kruševac, da ne bi više bilo tuče i pritisaka na ostale, da oni njegovi što se okupljaju ispred i navijaju za njega... Čovjek hoće da nam pokloni sliku. Da ne bi dolazi. Pa dobro, to je lepo. Evo, ja ću da izaberemo. Ako biram, ja bih ovu pod broj 1, upravo ovu što sad prikazujem. Da. Ova... Vodoravna, kako da nazovem. Da, onu prvu. Ona prva vam je me... Ako može, bila bi mi zaista čast da je okačim u svoje sobi. I zaista fenomenalno to radite, dragi Miloše. Kaže, vodiš Suzi u Sopot na letovanje. Ma si lud, sa Suzi idem bre na Aruba, Jamaica, UA, onda neka... Ali da znaš, neće predsednik pustiti da ide na Arubu. Ti možeš da ideš, a ona ne... Kad sam ja bio poslušao? Ti znaš da kod njih oni nemaju pravo da letuju Brioni i to... Neću mi na Brioni. Izgrdiće je predsednik. Mi idemo ovako, idemo negde. Da, ali izleteće... Na Tenerife. Izleteće slika u novinama. I onda će bude savjetnica predsednika na Tenerifama troši pare. Slike iz novina izdeću samo kad se vi sami slikate, zamolite nekoga, pa onda to pošaljete kuriru, informeru, skandalu, svetu i njima. Misliš da se tako i Babić pojavio na Brionima, a? A ja, ako uvateli ga slučaj. Koga slika? Pa ne znam. Što je sve dogovoreno? Paparaco. A, paparaco lobo. To su ovi što, paparaco, to su ovi što ti se dogovoriš s njima kada te slikaju. Ali daš im pare. I daš im pare, oni dođu, ti se namestiš. A ja u tople se na plaži. Brčkaš se, ulazi u vodu. Poznati radijski televizijski voditelj uhvaćen u toplesu. Pogledajte na šta liče njegove dojke. Video 18+. A oni te slikaju sa 2 metra udaljenosti. Ne, da. Sasvim slučajno su. A ima i onaj snimak kada ja ulazim u vodu, pa brčkam se ovako malo, znaš, onako. Da, nabacuješ. Vruće mi je, a on tu vidi se tačno da vidi se senka. Senka, da. Paparaco koje... Poznati voditelj nas nije primetio. Onda ja kažem, tužit ću ih jer su ugrozili moju privatnost. Da, da. A ti se onako naginješ, znaš kako se nagnu ove pevačice? Da, da, da. Pa mažu telo. Skinu gornji deo. Topić. Ja i uvijek skinem Topić. Skinu Topić. Znači, hoću da pocrnim podjede. Ovaj slika, seo im na leđa i slikaj. Seo na nju. Seo na nju. I slikaj, ono kao, tužit ću ga zato što mi je ugrozio privatnost. Ko mene može da slika na plaži? Pa može on, platila si mu, Gusko. Nemoj da nas lažeš. Neka. Ali mene uvijete stvarno slučajno. Ja idem na nudističku. Kao što su Leku uhvatili Nadi Bojan. Da, da, njega jesu uhvatili slučajno, verovatno njega baš briga. A Leko se upustio. Ali moraš da budeš talenat da bi otišao da te baš boli uo. Bo njega baš briga. Ja bi morao da pazim. Ovo sam se pravda, mila hladna voda.
da, da, da. Meduze napadaju. Pa bio sam indisponiran. Jeste, pa. Pa nije to baš tako. Duvo je vetar neki. Šta kad leka boli govo? Pa leka, da. Leka se skinuo, nije se uzbudio čekom. Pa leka uzbudi i zovu leka piton. On kad dođe do mrtvog pitona gde se slika, mi mu smeš. Ok, hoćete slikati. Mišljam sam i veće pitone. Hoćete slikati s pravim pitonom živim. A ne s ovom mrtvom mrcinom. Pa džabe, vidi. Samo vidiš, prilaze mlade. Mlade. Pa i ove sve, bre, da. Pa ti imam viš tako mlad baš. Jao, gospodine Lečić, pošto ima veđeću kako leka izgleda. Ajde, ajde, sličice. Ajde, sličice. Jao, gospodine Lečić, jel možemo slikamo? Videla sam vas na Adi Bojani. Videla sam ga na Adi Bojani. Ako je piton... Da, da. Mislim na pitona, da. Može, gospodin, izvolite. On montaje tri puta ko vrat. Održava formu. Zato leka onako razvijem, bre. Uvek je fit. Ima, što ti kažeš, ozbiljne godine, a stalo je čovjek, bre. Da, malo mu je nezgodno u toaletu kada... Da, da, da. Slikali ga, baš ga briga što su ga slikali kao čovjek izgleda... Što ti kažeš? Apolon. Apolon, baš ga briga. Crni. Jes. On je crni, bre. Dobar je kad ćuti i kad je na slici. Ništa, da. Čim se okupi negde, gotovo. Rasturio, ajmo kućama. Dobro. Ne, nemoj tada. Prvi Ana što je poslala fotku. Ali ne mogu da pustim. Nemojte, nemojte puštiš ovo, ovo je... Sam im... Ana? Ne ide ovo, ne mogu da pustim. Nećemo, da. Nažalost, ne mogu, ali dobro. Nećemo. Ali Ana, svaka čas, sviđa mi se kako razmišljaš. U gospode Bože. Javi mi se. Čim, postao manijak. Ne, nego kad sam vidio ovoga, dobio sam da sam u pouzdanju. Gledam vas iz Sijetla, nisam mogla da odolim da me, da ne odem na Google da pogledam tu Darkovu simpatiju. Slatka je. Evo, evo, evo sam rekao. Slatka je, da. A jesu, za ne, zaista lepa žena. Kao bi... Ja se ne šovim s tim. Vi u Sijetlu niste znali ko je Suzi Anđele, da. A što ja zoveš Suzi Anđele? To je ona Perovićka što je Miki nabadala štaku. Ne, ja to zbog filma, da. Ne mislim sad, sad nije više to to. Nego kad je bila u filmu, bila je Suzi Anđele u Tesnoj koži. Savjetnica? Ne, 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 nego... Miki Đurić? Ostalo mi Suzi Anđele zbog toga. A, to. Vidiš šta vade s drvetom. E, samo da pokažemo Vesiću ovaj snimak. Možda želi da kupi ovo, ako, evo, samo dajte da pokažemo samo sekund. Evo. Vidi ovo, Marko. Ovako se premješta drvo, a ovo je mašinerija koja ti je potrebna. Ovo je jedna zastarela metoda. Jeste, oni su toliko iza nas, pazi ovo. Pazi kako je ovo hirurški. I gle, idemo dalje. I idemo na drugo mesto, op, bez problema. Drvo bez ikakvog stresa. Pazi, prašine nema okolo. I to je to. I to je to. Genijalno. Eto vidiš. Jesi vidio, Gorane, da to može? Evo, i mene pita čovjek, kaže, ok, može, a Mare, mene pita za sliku. Da, evo, ako će Dare da uzme ovu tvornju, da vidimo od ove... Ti dok komuniciraš čovjekom, u tišini to radi, da bih ja mogao da... Ovo je exit, samo da im šta je tu... Leva dole. Dobro, ovde, ne znam, leko, šta je ovo? Ok, samo sekund, dobro. YouTube, neki snimci stižu, moja, nemojte, ovo je bez veze. Idem fabričkom halom, slušam vas i smijem se kao lud na brašno. Norvežani me gledaju. Misle, vidi budala. Ali kako da im objasnim i vašu emisiju i našu situaciju? Pozdrav iz Egersunda i nastavite još žešće. Pozdrav i za vas. Je li bre, a ovo što si mi ti poslao pre neki dan, u stvari to je bilo juče. Da. Da će da pojeftini gorivo. To sam te ti kažem. Pa ti nisi primetio, jesi sipao gorivo skoro? Pa nisam. Za poslednja dva dana nisam. E, Marko, pa vidiš... Sad ću ti idem da naspam odmah posle misli. Dok drugi samo znaju da se okupljaju, pljuju po državi i ne podoštavaju rad ove vlade i napore da se Srbija nekako promoviše u svetu, dakle, naša vlada je pojeftinila gorivo koje je bilo neosnovano poskupelo pre nedelju dana, bilo skoro 170 dinara. Dizel skoro 170. Jeste. Ali tako, gledaj, ako ti imaš, recimo, cenu goriva 158, onda je digneš na 171,
I posle to vratiš na... Posle jednog vremena kada to legne dosta keša... 166, 7... 160! Opet si ga poskupio za... Da, da. Ispalo je kao da si pojeftinio. Ali si pojeftinio. Tako isti penzije. Ista forica. Ja tebi uzem... Ti imaš penziju 15.000. Da. Ja ti uzem 10. Da. Tebi ostane 5. 5. Ti umreš u gladi. Ali ja ti posle vratim. 3.000. Tako umrlom. Ne, vratim ti 5.000 što je 100% od... Jest. 10. I što je 100% od 5, da. Da. I vratiš, kažeš, poveću ti penziju, bre. Duplo imaš sada više nego što si imao. Nikad veće penzije niste imali nego sad. A imao sam 15. Ne, priča je glupost. Ali to je bilo neosnovano. Pa to je bilo nemožno, to je neodrživo. Nije bilo. Mislim, zato i zalažemo za održivi razvoj. Tako je. Sad je ovo na osnovu zdrave ekonomije. Ovo je prava penzija, ono što si imao je nerealno. Ne. Jer je onako nerealno, nema za sve. Jer ono kako su ti podigli tad, mi smo bili došli do bankrota. Ti sad imaš za paštetu dva dana, pola hleba, četvrt hleba. Izvini, molim te. Pekarski jogurtić, molim lepo. Ne treba ti fotelja, možeš na stolicu. Ne, možeš na stolicu. Pa mogu. Pa mogu. Ću se obesiti tu stolicu. Ako mora, mogu, da. Ne, da, mislim. Dobro te, momci, evo vam rješenje za Vesića, samo sekund pozdrav, da li te malite, super ste, momci, nastavite tako. Evo, pišem iz busa, moram na posao, do malo pre sam vas gledala. Najbolji ste, pozdrav Mina Sunčara, hvala Mina. Dobro te, momci, ovo je, evo vam, samo sekund, rješenje za Vesića, to sam puštao, da? Dobro. Dane, Mare, hoćete da vam pošaljem poljupce? Ko? Ela pita. Ela, nikad mi nismo imali ništa protiv poljubaca, to je sve u redu. Dare pogotovo. Meni se fali 500 vrića, ako može to im pošle, sam trenutno sam kratak. Ali nemaš ništa ni protiv poljubaca, isto ti je u redu. Poljubac i 500 vrića, najljepši poklon za mene, po meni. Jako si pitan. Skromno, brate, nisam rekao 1000. Ja sam primetio da si ti čovjek koji voli sve. Da. Ti jednostavno voliš život. Da, brate, da. Neverovatno. Kako si me provalio tako? Neverovatno, ali teško je. Ali kad se malo pronikne u tvoju ličnost... Ti voliš ljude, ti voliš novac, ti voliš uživanje, ti voliš... Stvari dobre, lepe stvari, dobru klopu. Volimo lepe žene, volimo iste stvari. I voli pauzu za reklame. Volim. Neverovatno. Volim život. Neverovatno. Moram te posle reklama pitati, kako si to postigao? Kako ti uspeva to da tako održavaš taj vedri duh i da voliš život i sve oko sebe? Kako to uspevam da održavam vedri duh i sve oko sebe, saznaćete nakon reklama. Kaže da Suzana, savjetnica predsjednika Republike Srbije, upravo gostuje na prvoj. Možda ona priča o meni. Možda, možda. A kod koga je gost i koja to je emisija? Pa to su Jovana i Srđan. A na odmoru su, da. Da, oni se odmaraju po 6 mjeseci. Oni dolaze tek u decembru. Oni pred novu godinu se vraćaju. E, tako se dogovara. Tako se radi posao. Dobro, znaćemo za u buduće, šta ovo nam je tek 11. sezona. Šta, da. Nekad smo i ti ja pravili pauze po mjesec i po dana. U stvari, mjesec dana mi napravimo pauzu. Bilo je i više. Bilo je nekad i duše. Ako se setiš. Jeste, bilo je nekad i duše. Da. Joj, što je to bilo lepo. Ma eti. A sad volimo da radimo. Pa zato što sam shvatio da rad je stvorio čoveka. Da. A ovi su od nas napravili majmune. Kako kaže Bora Todorović Čkalji, rad je od majmuna stvorio čoveka, a sad od čoveka pravi konja. Vi ste negde na pola tog ciklusa. A Čkalja, jeste? To nije bilo u balkanskom špijunu? Nije. Nije. Da. U šur. Bob. Jel vidiš ovo rende? Šuške ću od tebe da napravim. Kakav je ono genijalno. Imidž kad njivke polete iz Ukster something. Šta je ovo? Pozdrav od Makedonija. Ve gledane redovno. Nigora Zubavute. Tako su ljudi napisali. Ali lepo čitaj Makedonski. Se koje utro, pa pokušavam. Super ste, hvala. Hvala drugovi Makedonci i prijatelji. Proči to poruku. Pozdrav Makedonija. Veliki pozdrav iz Novog Sada. Dok zabavljaju narod sa Kosovom, vlada otpisala Srbija gasu 1.200.000.000 evra. Bajatović! To je bilo juče! Pa znam da sam još nešto zaboravio! Posle najpoželjenije neženja. A oženjen je sad?
Najpoželjniji oženja. Oženja, oženja. Najpoželjniji oženja. Otpisali mu dug. Vlada otpisala... A što se ženio, mogao još da te rakira. E, znaš šta, bio je više sit svega. Mlad se oženio, brate, mlad. Znam, ali bio je sit svega, plata 20 soma mesečno. Koji 20 soma? Plate. Ono što je bilo prijavljeno. Ne, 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 20 soma mesečno. Pa 20 soma... Šta, jesu zamljeni čarte keve? Za benzin i za struje. Pa nema, za telefon ima najeftiniji paket. Pazi, 20 somiće svaki mesec. 1000 evra. 1000 evra. A ima više, bre. Pa to je prijavljeno. Ja znam da ima više od Jorgovanke, a Jorgovanke ima najviše. A Cica ima... Cica, ali i dalje ubijem bosu. Da, da, i da. Tako da, to je bilo juče. Vlada otpisala Srbiji. Znaš ti što je to dobro? Posluješ stalno u nekakvim gubicima, direktor si tu 150 godina, i onda vlada uzme i otpiši ti dug od 1.200.000.000. Milijardu i 200 miliona, ej, bre! A nije, on je razmišljao da uzme refinansirajući kredit. Jeste. Ali nije likvidan trenutno. Onda mu je Brnabićka rekla, ma jok, ja ću se završiti. Opusti se. Šta sam ja? Kajze sos. Da, zove Dačić Brnabićka. Si li čuje zivu juče? Da, ne, nisam. Kajze sos. Ko je to rekao? Pa Brnabićka. Mislim, oni je tu sad, mislim, odlučite se, jer sam tu neki vođa mafije, ne, tako nešto, mislim, ne mogu sjetiti, izjava je potpuno suluda. Pa kao i sve njene izjave, ništa to... I brać ju pomenula, da je moj brat i brat predsjednika Vučića, da oni negde vode državu, ili sam, odlučite se, ili sam fikus, ili sam kajzer sosa. Kajzer sosa. Sosa. Ja mi sosa, mislim da si sosa. Sosa da, a samo bez kajzera. Da. Možda kajzerica sosa. Pa ja mislim da je kajzer sosa, kad već pita. Kad već pita, da, ako je već to. Ako me neko pita, ja vam odgovorim. Da, fikus, to. Nisam ja baš siguran. Mislim da je to varka za narod. Da. Da li Dačić voli džez i da li Vučić voli džez? Kaže, ako zavoli, bit će mnogo bolje. Pa voli, verovatno voli. Da, treba da odgovorim kako, šta, pita si kako ja uspevam, ja volim sve. E, da, tako, te voliš život, voliš žene, voliš novac, rekao si da si kriza srednjih godina, voliš da voziš skate, ti se tetoviraš, ti ideš na koncert Cure-a, ti radiš u medijima, ti, znači... Ti si playboy. Ti si playboy. Kako jednostavno, imaš fanove na mrežama, mislim, kako to postižete, gospodine Mitroviću? Mislim da, gospodine Stepanoviću, mislim da to nekako dolazi iznutra. Da, što dolazi iznutra. Gde to dolazi? Iznutra i ljudi, ja mislim da prepoznaju tu moju iskrenost i taj moj način života, jer mislim, život je jedan. Ali čini mi se da ste suviše, čak preterujete u toj iskrenosti i pokazivanju emocija. Vi se nikad niste stideli emocija. Pa ne, da vam kaže, mene je iskrenost puno puta koštala, ali ja sam odlučio da, bez obzira na cenu koju plaćam, a plaćam je... A visoka je. Visoka je, ipak budem iskren. Jer mislim da... Da je u tome lepota. Mislim da ako svi budemo iskreni, da možemo onda da... Promenimo ovaj svet na bolje. Ovaj svet na bolje. A ja to činim svakim danom. Glava me zabola. Da. Budi mi se organizam. Odvratno je. Meni već isto kreće nešto od dijafragme. A ovaj, da li... Ne mogu više. Nemam pitanja. Izvini, ne mogu. Ova pitanja moraju se smišljaju. Ovo je... Ne znam, sad mi bi trebala jedna koleginica sa Pinka da mi pomogne ili ne znam sa O2. Evo moja draga prijateljica Sandra poslala fotke iz Palma de Mallorca, ako može fotografije ovde. Jao, ta Palma de Mallorca nije ni za šta, bio sam, to je tako jedno... Pogledaj ovo drvo. Bio sam. Vidi ti ovo, čekaj ovde, nisam vidio ovo, vidi ovo. Koje je to drvo? To maslina? Ne znam šta to veše. Izgleda prelepo. Piše nešto na špansku. Sandra, kada ćeš da mi vodiš u Palma de Mallorca? Da vidim i ja, bre, nešto lepo. Mnogo je lepo. Bio sam ja, imam 7-8 godina. Bio sam u ona vremena kad smo ti i ja radili za pare. A. Sećaš se, bilo je ono kad smo radili za... Pa radimo mi sad za pare. Radimo, da. Nego tad smo baš radili za pare. Kaže, Dare, sunce ti ko Vulin, 12 ličnosti promenio za pola sata. Kaže Peđa. Jeste, on, pa kažem ja, voli čovek život i voli,
voliš raznovrsnost, to sam takođe primetio. Ti se nikad nisi opterećavao sa formom. Ne, da ti kažem, forma ta je, to je samo ljuštura i to meni je potpuno... Naprimer, njega nikad nemojte pitati plavuša ili crnka. I plavuša i crnka, i crvenokos. Tako je. Grudi ili guza. I grudi i guza. Pa naravno, naravno. Znaš, on nije taj čovjek koji deli žene i ljude. Da ti ljude, kažem, a naročito žene. Žene, za mene je svaka žena jedno malo umetničko delo. Ja se tako i ponašam. Tako i treba. I onda to prepoznajem. I onda kad ja tako nastupim, naravno da naiđem na razumevanje i obostranu istih. Jednu privlačnost, jednu struju. Jedan licititet koji... Možda, možda i ta energija koju ti tako nesebično širiš, stvara taj vibe. Kako je ovo? Kako je ovo? Crevo pražnjenje. Da. Genijalno. Kaže, reci kad hoćeš u Majorku. Hoću odma. E, gledaj ovako, hoću... pa imam od 1. do 18. Da. Idem sa sinom tih 7 dana na more i onda mogu, to je ostatak s tobom u Majorku. Da, nije nikakav problem. Ajde bre, i ne manja više. Kupit ću mu bre, ona je gotova, jela ima se kupiti. Pa bre, odmah mu daj bre, nađi mu neku... Kad će se oženi? Pa traje, ako ima neka zanimljenja, njema ima 7 godina. Ali, ubio bi me kad bi ja sačuvao da opet. Nemoj da zna, da, možda spava sa čovjek. Nadam se, ali nadam se ne gleda na YouTube. Pa ne, mislio sam da mu nađem ženu, znaš, već vreme mu je. Ja mislim da je to jako dobro. Vreme mu je da deca, bre, i da je useljiva. Vreme je da deca odu lepo, da se druže. Ajde sad, deco, ko rada vam treći, idite svojoj kući. Pa nam ponovo dođite, jer da bi došli, morate prvo da odete. Dođi, čerko, legni mi na grudi! Da, da, da. Tako da, preporuka za čitanje na godišnjem, Jose Saramago, zapis o pronicljivosti, kad već kod njega Smrt i njeni hirovi. Odlično. Ali odlično. To mi je Rale Milenković preporučio i kupio tu knjigu. Tako da sam baš zadovoljstvo. Nezahvala narod, izbori, slaba izlaznost, imali poligraf. Pročitajte obavezno, pozdrav. Kaže, al ste se zaigrali, nemojte vi nas zvati, al ste se zaigrali, vidi se da je petak, pozdrav iz Rotterdama. Rotterdam, to je u Nederlandu. A ko piše? Piše Lepi Cane. Evo, ništa onda. Gde si, bre, Lepi Cane? Ne, ne, mislio sam ako je... Da, da, da. Mada. Idi sad, ne moraš biti... Ako si toliko lep kao što tvrdiš... Ako si toliko lep kao što ti ime kazuje... Ljudi će pomisliti, sam jedna, stvarno onako... Da, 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 jedna... Prostitutka, ona negora muša. Useljiva kučka. Koja useljiva si, normalno, nije useljiva si. Mislim... Ne, nego, kako se to kaže sad? Znaš šta konkretno misliš? Pa nisam useljiva, ja bih da se uselim. Da, pa to... Nemanja živi vamo, ne mogu ja. Da, nisi ti... Kako, naseljiva? Naseljiva, naseljiva, bravo, hvala ti. Pokušat ću organizovati, ali onda ništa od moje Nice i Minkena. Ma šta ćeš bio u Nice i Minken? Šta ima tamo se gleda? Ja sam bio. Aj, oni ljudi, šefini Nemci tamo dosadno, bre, nema ništa. Idemo, bre, Palma de Majorku, bre, ja se zezam. Pravda za Mareta. Darku slika, Darku Majorka, žene za Darka za Mareta. Maretu je dovoljno. Ovo što ima, meni je sasvim dovoljno. Jedva, ali ja nemam. Trenutno i ovo preguravam. Ja sam, inače, kako da kažem, nemam. Imam sina. Ti si slovan čovjek. Jest, i sad ja pravim tu veliku... I tu imaš odraslog sina. Veliku audiciju na kojoj probam. Tako je. Ja bez probe ne uzimam. A ja sam oženjen sa trogodišnjim detetom. I to je žurka više nego dovoljna. Ja sam oženjen za 17-godišnjeg mladića. Tinejdžera. Koju, evo, 24. augusta, 18 godina. Sad puni 18? 18 godina. Punoletan će biti. Koliko, mjesec i po dana. Mes, nešto jače. Znači sad ćemo ići da radi šta hoće. I ovako već dođe. Da, kao ko da će se nešto... Pa nije, on ne radi. Kad čovjeku daš slobodu, onda on sam sebe... Ograniči. Pa da, on sam. Ja mu kažem, šta će kući, zašto sediš? Idi bre. Kaže on, pa ponoć. Pa baš da ti kaže, tvoji dugari izlaze. Baš zato što je ponoć. Ja sa 17, mene Ćali nije znao 10. Da, da. A vidi ti, ja dolazim u jedan, ti kući me dočekuješ sa večerom. Idi negde, bre, izađi, uživaj u životu. Beži od tate, propašćeš. Tako je. Šta ćeš, bre, kod kuće?
kuće ima rogove. Kaže, pitanje, starije može? Pa naravno da može. Šta znači starije? Nemojte to. To je tako relativno, mislim, starije. Da, ja isto to mislim. Pogotovo ako imate kuću, okućnicu, negde u inostranstvu. Fino dvorište. Nemojte misliti da sam ja materijalista. Ne. Ali ipak trebamo negde imati neko naše utočište, neki naš dom. Ma ti samo tražiš mir, znam ja šta je. Ja ti to govorim, ja ovde mira nemam. Ti samo tražiš mir u nekoj kućici. Ali ne bilo koje. Pored fine reke. Ne bi da neko shvatio pogrešno pa da mi pišu iz Sopota. Ne. Znači, van Srbije, to svakako. Kad kažem van Srbije, ne mislimo naravno na Bugarsku, Rumuniju, Marko Albaniju. I ove delove gde su... Bosna, Hrvatska... Znači, ništa region. Ne. Znači, van Srbije, samim tim i van regiona. I ni Mađarska. Nego od Austrije. Ma da, tamo dalje. Slovenija može, čak ja govorajo, slovenajo. Slovenačkijo. Da. I Ljubljajo. Ljubljajo, Ljubljano. Ljubljano i Ljubljanke. Ljubljanke, da, Ljubljanke. Dare, vidjet ćemo ti nađemo jednu bogatu, useljivu, gospođu iz mog kraja, pune su kao oko. Odakle si? Samo ne vidim. Koji je beše kraj? Pa da, to je Miloš, ali iz Petrovca. Nemoj Miloše Petrovac, znam da je lepo, ali ne mogu. Da, ni... U Petrovac ću možda ja da vam dođem. Jel na Mlavi ili na moru? Zemun može. Pa već sam u Zemunu. Mislim, tu sam rođen, odnosno što se vraćam korenima. Tamam posla. Pa idem dalje. Siđeš u Zemun. Siđi do reke. Siđi do reke. Gdje ja parkiram? Nešto uradio. Nemaš da ja parkiram. Te odnese pauk. Tamam posla. Vatromet u Sijetlu za 4. juli. E da, srećan dan zavisnosti. Juče bio, nismo ni pomenuli. Juče bio dan zavisnosti. To je Vatromet, evo fotografija. Vi kako izgleda dobro. Što je gledala Sijetlo, super je. Svi iz Petrovca su preko, pa znamo, da. Dobro, 4. juli, poziv iz opozicionog Šapca, poziv da dođete 3. osmog na mentalno opuštanje koncert Goblina u sklopu ŠLF Šabački letni festival. O, to je jako lepa stvar. Da, mora se čujem sa Vladom. Koji je datum? 3. osmi. 3. osmi, nismo tu, nažalost. Da. Nažalost, inače ja bih rado došao, pošto ja često dolazim u Šabac. Ali Marko Jan Nušić i Adi, 23. augusta. Da. Pozdrav cijeloj ekipi koja organizuje Nušić i Adu. Slobodnu Nušić i Adu. Da, ovo je naša Nušić i Ada. Ne, ova je njihova, jednako su je prekrstili, oteli i već uzeli šta to. Ovo je Nušić i Ada sa nekim normalnim, divnim, kulturnim ljudima, uključujući gospodu iz Njuzneta, gospodina Kesića, gospodina Petrovića. Petrovića, raznu drugu ekipu. Biće tu mnogo još iznenađenja. Jeste. Bolje čutim. Ne znam i zašto sam počeo da ređem već. Ako neka si. Ali ti i ja smo okosnica ove godine. Mi smo neka vrsta hosta, jel? Ili ti domaćina? Ne neka vrsta, nego smo, da. Domaćini? Da, biće prelepo, nećemo sve da otkrivamo kako će izgledati. Mi stojimo pored stola i pitamo ko je za šta. Da, da, da. Mi ne sedamo. Ne. Nego služimo rakiju. Domaćin ne stoji na slavu. 23. je u Dorču placu. Da, u Dorču placu. Pošto je ovo prognana, izgnana Nušić i Ada, ima jedan nov slogan. Ja sam ga smislio, mora se pohvalim. Bravo. Usvojen je jednoglasno tamo i vidjet ćete koja je tema u stvari ove Nušić i Ade. Tako je. Malo se pohvalim. Neka, pa nakon. Ko će me pohvali ako neću ja sam sebi? Naravno, pa Bog je sebi, znaš od mene, Bog je sebi prvo brado. Ispada potpuno neskreman, jedna džukela materialistička, jedan ološ, najveći ženskaroš, ono, probisvet, najgori one. Pa ja te slušam i pitam se dokle li ćeš sunce ti žarko. Ali ja volim tako da ostavim utisak, da tako ja... Kaže, Dare je klasičan koferaš. Jer... Ne znam kako ste ga provalili, on to dosta dobro krije. Željko! Molim te! Klasičan. Klasičan. Ajde, bar rekao, znaš. Da, poseban koferaš. To, brat, klasičan nisam... On ne voli da bude klasičan, ne voli da bude deo mase. E, ja sve sam suprotno od toga što... Naravno. Dobro, ljudi moraju da razumeju da je ova emisija malo i predstava, malo i... Jeste, nešto kao Vučićevo domaćenje stolice. Tako je. Nešto kao imenovanje Suzane za... Člana upravnog odbora KSS. KSS. Jeste, nešto kao... Nešto kao pitanja postavljena Vučiću od strane Sarape. Naravno. Nešto kao gostovanje kod Olivera Jovićević. Nešto slično pominjanju Vesić Gorana na nacionalnim frekvencijama. Jeste. Dakle... Morate malo da dati mašti na volju, nije sve što mi ovde kažemo suva istina. Ja kad bih bio ono što jesam zapravo,
vi ne biste nikad gledali. Ne, ovo bi bila jedna dosadna emisija. Ja inače ćutim. Kad bi nas vidjeli, onak bi bili kao što smo van studija. Čitam, ćutim, jedem, spavam. To je to. I ja sam doživeo ono što si ti doživeo pre par godina od tvoje Sneže. Sad su moju suprugu počeli da pitaju, je li on takav i kod kuće? Odgovor je isti kao što je bio i za tebe. Kako? On je dosadan. Ja sveća sam kada je Sneža... Naporan, težak jedan čovek. Nije čak ni odgovorila, nego ako je odgovorila. Da. Ja te se setim pre neko večer. Kaži, mene ljudi pitaju da li ste i takav i kod kuće. Budem ja prijatan kad me setnu ljudi. I onda stekne, niste još pogrešan utisak. Pa prema ljudima, da. Jao, kako vidiš, pričaš i kako si interesantan. A kako onda nismo kod kuće takvi? A ja kao ona žaba iz crtenog filma. Da. I onda dođem kuće. Ništa. Rabbit. Ništa. Ajde, pokaži sad, pokaži. Ne mogu pred publiku. Baš sam dosadan, inače. Ne možeš bez publike, misliš, to je... Pa ne, da. Da, ložim se na... Sada sad radim. Vada tek zibicinizam u meni. Jeste, to je to nešto što ima, ne znam. Potrebni radnici rad u Srbiji. Prednost imaju Nemci, Austrijanci, Belgijanci, Šveđani, Irci. Evo, šta je ovo? Neki fake news, Vlado. Moj predlog za danas, Skaljeva. Obavezno znanje srpskog jezika. Plata 20 do 30 hiljada. Toliko nam je dobro, evo ga oglas. Jesi video ovu kuću iz... Video sam to juče negde na... Kakvu kuću? Na Twitteru. Ček samo da vidimo odakle ovo stiglo. Mila nam je poslao poruku, 8.14, ovo je kuća, ja mislim da li negde u Beogradu, da sad ćemo na reklamu. Kada je krenuo šoleraciju, nije znao da mu život visi o koncu. Žena pratila nevernog Kragujevčanina. Sam li mi ovdje sam nešto pričao, malom Rajku koji je tražio bicikl, jao i ovo je dobro, kaže... Vučić je ovo pokušao da sakrije. Priča o malom Rajku koji je molio predsjednika za bicikl, dobila je neočekivani kaj. Foto. Vučiću, kupi mi bicikl, molim te, rekao je mali Rajko i zamolio predsjednika da mu kupi novi bicikl jer je stari izgubio u poplavama. Sredinom prošlog mjeseca, prilikom obilaska sela Krstac kod Lučana, došlo je do interesantnog susreta mališana Rajka i predsjednika Vučića. Mali Rajko Milovančević, Mili Ivančević, zamolio je Vučić da mu kupi bicikl. Vučiću, kupi mi bicikl, molim te, rekao je mali Rajko i zamolio predsjednika da mu kupi novi bicikl jer je stari izgubio u poplavama. Vučić mu je odmah nakon toga, iako je to pokušao da sakrije, kupio rolere i opremu za njegove dvije sestre Ivonu i Ivana. Pa čekaj, kupio rolere. Pa tražio ti dete bajs. Bicikl. Šta nisi razumeo u reči bicikl? Da, što smo kupio šerpu za kuvanje pasulja, a on tražio bicikl. Ali čekaj, međutim, dječak je danas dobio i najnoviji bicikl. A čekaj, a Vučić je hteo to da sakrije, da ne iskoristi slučajno to u marketinške svrhe. Ali bicikl je dao Bajram Akgul, direktor fabrike bicikala Salacano. I to zahvaljujući fotografiji na Instagramu na kojoj su prikazani predsjednik Srbije i mali Rajko. Pa čekaj, sad, pripisali ste ovo kao predsjedniku, a dao je čovjek koji se zove Bajram Akgul, ali zato što je vidio šta fotografiju. Ali ja sam razumeo da je kao predsjednik hteo to da da, međutim da se ne zna da je on. Znaš on kao, ja bih zamolio predsjednika da mi kupi novo auto, ako može, izgubio sam poplav, on ti donese trotinet. Da. Ne, donesti motor cangle, ono, nemam pojma, znači... I onda je ovaj čovjek dao, a sad ovaj pretpostavlja da je to zato što je video predsjednika i malog Rajka. Nije, neće biti, da, nego je... Jel mali Rajko treba dobije... Predsjedniče... Ovaj gleda dečko rolere. Da, gleda ono... Ja sam teo bicikl, šta će mi ovo polomim vrat? Kako je ovo govor... Ovaj, šta je ovo? Kako je ovo? Zašto me prevario predsjednik? Ja mu više nikad neću verovati. Ko će glasati? Ne priče to, budovo, ne možda ti sad došinem jedan put preko ustiju. Da, da. Pa ćeš da vidiš za koga ćeš da glasaš. Za Đilas? Za Šolak? Za onog malog Boba Sunđa? Jeste. Za onog fašistu? Jeremića i ovog... Propalog narkomana. Narkomana Trifunović? Hoćeš za njega? Pa ipak ga zvekne. Da, da, zvekne ga ipak za svaki slučaj. Uzmi te rolere što ti je kupio. Uzmi te rolere i vozi. Mama, ali mi nemamo asfalt u ulici. Nema veze. Samo ti kredi to. Djeri džitru. Deri džitru i ne pitaj za pojačalo. Ajde, tu razmažemo, derište. E, a sad imamo ovo, samo da imamo se. E, znaš ga, mali, baj za ovom roleru. Ne bi, ne bi, uzet ću ti baj. Zbunio se, predsjednik. Možda nije... A dobro, ne zna ti on to. Možda nije zapisao, dobro. Ne znam ja to, kako se zove, ono, to je mi mali, ono što se vozi, ono. Što, ove, bre. Ima ono, po dva točka. Kako zovu ti, ne znam. Idi, molim te, kupi mu to, bre, da. Ajde, to su stvari ovi, bre. Kupi roler. Drobnjaka poslao. Ovo je bio nacrckan. Kao gidra u otpisanima. Žive, uz zamostočki. Živo, živo, nije bilo bez zikla. Idi, nosite tom detetu. Nosite tom detetu. Šta si to kupio drobnjaka? Ne, nije primetio. Da, da. Aj, nosite detetu.
Zove. Sine! Evo ti bicikla! Evo ti bicikla! Kako tako mali čik, mora ga se staviš to? Mikula! Mija! Ne ti ga ono bolesno. Mali traži bajs, ti mu daš rolere. I onda čovjek ovaj mora da kupi bajs kao zato što je vidio njega i ovoga na sliku. Sad kad izađe vest, Drobnjak, šta si ti odneo onom detetu? Bicikl šefe. Koji bicikli? Mislim da je BM... Pokazujem sliku rolera. Šta je ovo? Jesu ovo? Jel ovo bicikl? Pa ja sam mislim to bicikl. Ja sam mislim to jeste, bre. Viš da ima točkijeći, ima četiri na jednom. Ej, šefe, da sam ja kao pa meni kao malo... Ja sam šutirao bešiku od svinje na livadi. Znaš ove priče? Da. Meni treba, nije ni treba bicikl. Mi smo, ovako ima štap i onda ono... Poveže, ovako iže i trči. Kaže, Drobnjak, nema petaj. Biži napolje, idi na rakiju, smiri se malo. Ti si 85. godište. Nego si propao od alkohola, još pojma šta pričaš mi. Ti si šutirao bešik od svinje. Idi popij jednu, tresu ti se ruke. A Drobnjak roki još udara od bešik od svinje. Znaš o? A Drobnjak kaže, idi popij jednu, viš da ti se tresu ruke. Popio sam, ne vredi. Pa kako je sama postao? Ono, šef, on radi na televiziji, on može popije koliko hoće, ja moram na vrućinu, na put. On sedi u klimatizovanom studiju. Ostavi štrem ovdje, ako mu stoji, ne može da mu stane na glavu. Nema broj. Kada je krvišla, nije znao da mu život visio koncert. Žena pratila, nevjerno kad je sačekala ga da počne akcija, pa prosula benzin i zapalila auto. Aha. Marko. Ma ti vidi sad, pa se švaleraj. Sve se odigalo na putu ka prigradskom naselju Cvetojevac, koji je inače poznato po ljubavnim izletima. Opa! Žena je pratila supruga, kupila 3 litre benzina, dakle, po sada jeftinijoj ceni. Jeftinijoj ceni? Sačekala da počnu ljubavni čin. Ja! Ljubavni čin! U Cvetojevcu! Uopšte je nužno, ne mora znači da je ljubavni čin ako dolazi do seksa među muškarca i žena. Ne! Ili bilo koga. Ko kaže, tu mora bude ljubav? Ne. Tu može da bude plamen strasti. Bravo! Divlja požuda. To! Znaš, kao ljubavni čin. Ljubavni čin. Ljubav je ljubav. Zašto samo seks... A čin je u pozorištu, u predstavi, prvi i drugi čin. Ali zašto to kažu, kao čin, ljudi imaju seks pa kao hoće da u to sad kao na lep način, kao sinonime neke... Ne, imali smo jedan strasni, divlji... Rašturni seks, bolesno perverzni. Pomerali smo jedno drugom. Inače, ne podnosim je. Da, da, bubrege. U trenutku zanosa... Zanosa? Polila je auto i zapalila pukom, srećom su ostali nepovređeni, kaže njihov izvor ta žena. Kako ih je zapalila, onda ostali nepovređeni? E, da ti kažem. Pa ne zna ni za zapali muža. Pa 3 litre benzina, kada se nije zapalila? Da, šta je kupila 3 litre benzina? Prosila benzin iz zipovog upaljača. Pa s tim ne može bre da se upali ni... Ni roštilj bre. Roštilj! Pa ne može bre dve pljeskice ti pečeš o tom. Si zezano, bre, pa znaš sljedeći put. A kamo li muža i švalerku? Pa ne ide, brate, mili. O, gospode, Bože, šta mi pričamo. Vi niste normalni, plaćamo smeha. Vi ste ludi, kaže nam Peđa. Imam želju da vas pustim na glas, nego ne razume jezik. Neka inicijativa da vas puštaju u prevozu u Srbiji. Da, da, da. Život bi mnogima bio interesantniji. Pogledaj sliku koju smo dobili od Željka. Dorić Željko, 819. Marko, koji ima 37 godina i koji je u braku. Evo fotografija. Daj nam ovo da vidimo. Dakle, biti u braku ne izaziva nikakav stres. Marko, 37. Samo što je napolje. Genijalno. Odlično. Imamo li mi pauzu neku pred kraj? Jel ima reklame? Ili su nam se svi razišli, a? Šta kažeš? Reklame. Šta? Reklame. Jel ti s Drobnjakom na pauzi ili... Kako je rekao? Šta? Reklame. Nemoj da Drobnjaka puštaš u studiju dok traje emisija. On negativno utiče na ljude. Ono Drobnjak ti zeže. Ajmo po biciklu vidjeti. Sledi nije prikladan za osobe mlađe od 12 godina. I can't believe they're waxing the floor and we're all stuck in here. I've never seen them do this before. They do it once a month. We just never been on the night shift. I know, it's like we're being punished.
Samo da vidim gde je to, da li sam negde izgubio, nadam se da nisam. Željko, je li Željko? Ne, to je bila ova druga. Hvala Biljana. Jao, gde mi je sad ta... Ajde, zasmijeli smo se svi ovde, plakali smo smeha. Čekaj, samo da vidim... Cijelu pauzu smo se smijeli. Cijelu pauzu, da, to toliko... Si našao? Jesam. Ajde. Molim vas savjet, ali hitno. Na odmoru sam s dečkom. Imamo mali problem. Želja nam je poseksati se u moru, ali njemu se nikako ne želi dignuti u moru. Ne znam da li je to zbog hladnog mora ili ga je sram. Sve smo probali, ali ne ide. Imate li kakav savjet za mene? Očajna sam, na moru smo još 3 dana i stvarno bi to htjela probat, jer kažu da je, specijalan osjećaj. Ispod piše, neka ti ga stavi na plaži, pa polako tako uđite u more. Ne, ne, toliko smo se, ja više nemam snage. Da, mi smo se toliko ismijali napolju. 5,5 minuta smo smijali. Da, da, 5,5 minuta smo se smijali ovome. Jao, bro. A jesi vidio ovu sliku koju nam je poslao Era Commerce, gde smo nas trojica, ovo je fenomenalno. Možete da pošaljete slike na adresu Nove S, pa će nam naše kolege... Jeste, proslediti. Proslediti, obavestit će nas kad budu. Pogledaj Era Commerce koji je uradio sliku, gde smo nas trojica drugara, ti i ja i naš najbolji prijatelj. A ovo vidi slike koje su imaju 16 godina. Evo, to su, to je slika. Ovo je dokaz, korpus delikates. Evo. Dakle, ko je naš ortak? Da ne bude posle da nas dvojica imamo neki problem s čovekom, našim predsednikom, našim prijateljem, našim saborcem, našim Daretovim budućim kumom, ako se bude ženio sa Suzi Anđele. Pa dobro, ne bi se ženio, ali bih ljubav. Da. Aj, oj, super. Ljubavni čin bi imao. On je moj predsednik stranke. Da, pa to, ljubavni čin, da, da, da. On je i predsednik moje stranke. I predsednik tvoje stranke, da, jeste. Koje ja već duže vreme pripadam. Tako da, evo, mislim da ovo, da što ti kažeš, korpus delikates, mada kako ste nam nalepili ove glave na ove koji su s njim, ali dobro. Toliko, pa ne vredi, gotovo, više nemamo. Gotovo, ništa, isteklo. Hvala vam puno, vi ste, kaže, ludi i svi su nam to ovog jutra rekli. Ne znam jesmo, malo smo, takvi smo mi, da. Šta imamo za vikend? Za vikend imamo pauzu. Za vikend ništa. Dobro. Slobodni smo, ko ptice na grani. Pa kako slobodni u ovoj zemlji, majke? Da, da. Ko konj na livadi. Ja idem zaista na livadu, a... Sljedeći put. Hvala ti. Ja imam neke obaveze. Da, uživaj u tim obavezama. Hoću. I pazi, ako ne možeš u moru, ti prvo na plaži, pa... Kako? Pa polako uđi u more. Ali ja mogu i vamo i ovako. Probat ćemo obe kombinacije, pa ćemo vidjeti. Hvala vam puno što ste bili s nama. Izvinite ako smo malo preterali. Jeste. Ali ova emisija nema za cilj da povrijedi i uredi nikog. Izvinjavam se Suzani. Da. Ona je meni zaista simpatična. To što radi posao koji radi, to ne mogu da kažem. To je druga stvar. Sve je ovo plod mašte voditelja i nije emisija informativnog sadržaja. Sadržaja i nema za cilj nikog da povrijedi ni seksistički, ni rasistički, ni na koji način. To vam posla. Čisto, isključivo humor i zabava. I zezanje. Šala, zezanje. Čujemo se i vidimo u ponedeljak. Možda. Da. Zdravo. Doviđenje, prijatno. Aj zdravo. Aj čao s vama, brate. Sve ono što ste hteli da kažete, ali niste imali priliku da izgovorite na glas. Reći će njih dvojica. Oni su neustrašivi. Nezaustavljivi. Njima ništa ne može da promakne. Jer oni su Darko i Marko. Mentalno razgibavanje na novoj.